Jedan moment. Sam da vidim ovo nešto što sam juče zaboravio. U squad. Gdje si rekao ono da ima... B? Ko je? Šta je ovo, sam mi restartovali ovo ono? Ne. Ovo je top, evo. Assist. What the fuck? To restartano? Ne. Kako ne? Ne. Je. Yeah. Ne, nego nemaš par. Pa nema. Vidio ovaj što ima jaknula ispred mene, šta je ovo? Ima para, dječko. Branje, pogledaj, kako je ovo jagan? Branje. Ha? Pa pogledaj na očare. To je zašto on ima para, ti nemaš. Aha, a to, to je isto pilot kako ti je, jel? What the fuck? Ništa, kak je ružan jakna. Ružna ti jakna, brate. Fuj, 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 fuj. Da, koliko ti je odvratna jakna, nisam ni svetan koliko ti. I sad će ovaj ćelavi s leukemijom da te ispočka. Slepke. Fuj, fuj, fuj. Da, ima 400.000, neće da usadi sebi kosu. Vidio ovaj peder. Skočim ti na mader. Ovaj peder u žutim čarapama, vidi ga. Fucker you mother. Ti u žutim čarapama, ti prvi bret. Peder je skuđa. Dođeš, lepo izvadiš mu sve. Pa izvini, a ako ćeš da se jebeš, smola, e kad ti žena kaže neću, ti pluneš je. Pa, šukava, pa kreteru, pa budalo, pa... Samo ti ostane da ovdje. Oh, what the fuck? Šta ti tražiš, bebe? Pa ti pljune, pa ne? Ima i nastav. Je, ja idem na ove kuće, ovdje je skroz vamo, gdje vdje? Što me briga? Povozilo je to. Što me briga? Imamo dači je tamo na... Evo do kurca. Može, ne idem ja vamo, oni idu vamo. Ja ćemo krenuti na zgradi. Jedan. Oni su spali ovaj tu gdje sam napinao. Okej. Koje ćeš ti fanje? Desna. Ja ću vamo. E, tu je apa ovo. Gdje je? Dobre. A nije, to se je apa ovo. To je dupo ovo. Pa to se dobro. To je dobro, nije na ovim kućama. Oni, tu si liko je pješan. Pa zna, pa ukrao sam džipđu. Da, da ne može ogradu probiti, jebeno. Ima jedan preko puta u ovim zgradama. A ima vamo iza likova? Ne znam, majko. Ma dobro. Ako otvori vrata. Ja to. Vidi gdje je zvao, pički mater. Ajmo odmah. A lutajte bar te zgrade i to. Samo nešto heala bar po nje. A to ti trži. Imam 3 first. Imam 3 first, sad skuči. First. Trako skup. Koji skup? 8 i 4. Treba vok te odnosi sve to. Trpaju torbu svega što možeš da ti paši. Imam i dot. Ovaj da neće mi pišta.
Ja ću ove knjige staviti, torbu za sve kuće. Da čitaš uz put, a? A ne, da ih gađam. Ko još čita? Eto što kaži. Samo sirotinja čita knjige. Tako je. Žuli to, gledam na TV u... U bitu filma. Slušam Žana, to mi dosta. Da još čitam. Ron je izdajnik. Opala, hvala. Vidaš ga lijepo, on bok te šuti, evo te. Mučki provokator. Da se Stipićem, ili se Stipićem slobom. A kad, ti ga, kad ti ga pita to? Pišiš mu bok te poruku, vidiš da je aktivan, ajde je bio kužiš neaktivan. Rekao bi ajde okej. Okay. Ali kad ti ga to pita? Pa ima već na 2-3 sata, da, taman si još. I bok treba nam četvrti. Lijepo, da. Mu bok te napišu. Češ bit? Šta bok te? Dobro, slobodno. A moraš biti do kurca. Trpaju si šećer u veni i viču, ajmo! Čuo je od sata nije? Čuo sam. Sada mi najjače. Mamić kralj. Ja, yeah, šta je on uhapšen? A jebi ga. Jel je? Eto kurca. A mogu mu popušit. A realno ne pravda, brati, ja tog čovjeka pustim na slobodu. Znaš ti koliko on para dao ovoj bok te državi? Općenito. Taj sav bok te mnogo me to sve. Realno. Paka často. Ne stvarno lik je kralj, meni je lik kralj. Kako ga nabijem te na kurac. Mučki provokatelj. Džubre! Mučko, džubre! Znaš koliko sam ja naučio psovat uz njima, pa to je normalno. Ekstra. Dobar čovjek. Johnny is... Kaj je? Da Johnny je mišao u školu čovjek. Pa da je poliki bog psovanje, bret. Pa da. Oh, kako kaže. Na novinaru kaže, nabijem se na akurac. Pa realno s njima tako i treba pričati. Kad su govori. Da. Jaaa... Skočio van. Ja. Že Vesa 2 ili, back, ili ovaj Helma 2? Ja snušao. Ne znam, idem do WC. What the fuck? Ode je oto. Ja sam negdje našao Vestu 3 i nisam je pokupio. Svaka čast. Ne bi ga. E dokurci, sad više ne znam gdje je Vestu. Ej, ima tu kod mene Vestu 2 prema. Gore, skroz. Ja stižem. Aaaa, mi... to mi ne treba realno. Žrtvoje metake. Ima ko vertika. Imam ja. Išla. To, pa šta će mi, nevam šta sve. Da može. Ja bi molio za malo većeg aporta. Toma, ti si... aha, u toj zgradi. U onoj tamo, što sam bio malo prije. Skroz gore ti na onome. Ovo je malo većeg. Čuj, ovo do tebe. U sredini ta zgrada, je li joj? Da, da. Skroz gore. Skroz, okej. Okay. Zona je upravo krenula. Ti bi molio malo većeg. Ma nije dole, dole. Dole već se dole. Aha, možda nisi ne vidio ovu drugu. Malo većeg aporta. Aha, okej. Okay. Čemo kroz rožak proletit. O, mošku daoš. Vjerom, ali, vjerujem, neću vam risk, to jest, neću vam, kako... Na što nam mogu, bret? Mogu nam... Čite li, kod mene! Pa da, pa sam rekao dole su likovi. Pa ušli su vam, pa nisam ni vidio tu. Ušli su u zgradu. Ne, nemoj sve tu ubiju. Čekaj, odi sa gore popet na vrhu zgradu. Uvispe mene zgrado. Znači tu kod mene, bukt. Pa i ne baš ovo tu ispred, pa tako. Pa tako. Odluči. Pitan. Dosta puta. U zgradi, bukte, di je? Sad je izašao.
levo od zgrade. Tebe to gledaš prema njemu desno zgrade. Tamo on je nešto drugo osim muzija. Što mi proš, bok te sad pored njih. Napako. Johnny? Hm? Sve još dole. Aj, vrat. Ne znam, ne budu detektujem gdje. Gledaj mene. Gledaj mene. Čekaj, on proč, bok te zona je to. Prsan je SLR. Fuck yeah. Sve ti je oce ili? Ne. Ja sam razbio prozor ako je... Evo, vidi ga. 165 zid. Čekaj, 165. To je preko odmah, zgrada, to je zidovaj prvo. Čekaj, ali to vamo do puta, jel? Da. Loza u zgradu. Da, prvu ili u sredini ova? Prva. Okej. Iskitene su svi. Kura, zona je tu. Ali ona preko svi. A, da, pa meni je to desno stoje na ovoj dominoj strani. Ja ne vidim. Bog te šta radit jebo. Mislim, sad možemo... Oni beži isto. Da, vidim onda. A oni su tamo, na one bez krova. Da. Onda možemo uzeti auto i begat. Pa da. Ja sam sebe razumio ovdje. Oni ste beži. Gdje je taj Johnny auto? Ja ga vam. A joj, otvoren, dobro, nema veze. A jebi ga, nije bio drugi. Ja nisam gledao u garažu, oni su bili kod garaže. Dok se nabusam i kreću. E, drži, ajde dobro daći tamo kad doću. Tamo ćemo se raspodijeliti. Tamo ćemo se raspodijeliti. Pa se slažu, jebo to što. Što radiš? Trči ka zelenom jovcu. Ide. Smo mi najbolji tamo kod Rožnog. Pozdrav Stefan Zvrđević, ne radite ništa, evo vam igramo. Pikamo. Kako ste gospođe da? Ljub, pič, ma šta to pišti? Uplaši me jedno. Da mi je znači. A neko vidim mučku djubret. Što neko vidim? Mučku djubret. A, mučku djubret. Ja ga uzim. Jovi, ti nastavi da vodi tvoje. Ima i tamo još jedan prek. Uzim. Uzim je da ono prek. Evo ga. Sve da im pokupimo neki tu peške spiratinje. Da, ali imam to svoje. Joj, ćeš da se menjamo da ti putaš bandažom, ali... Ma kako ti? Ha? Ajde. Ajde. Ajde, pomoći. Ujebote. Ko bi se jedno ispred NLA-a? Gdje si ga roknes? Gdje ga do kraja ću? Ajde, sanite.
Ona ga je. Pa. Pičko. Ajde, obuzem. Ene ga isto. Ko je tebe ubio? Aaaa, evo ih strane. Da, jebote. Ajde, ide. Sam se basite da pušim vas. Smoku su, bog. Dobre, požem vam to vas. Možda još vam. Polako, ali sigurno. Oni su van zone. Kurac. Jebe, život. Odi, odi, odi. Pokušavam. Ima smoke, ima ko smoke. Imam ja, diši. Kamera, ne, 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 ne. Bacite ispred kod nas. Kako nas? Nisam ja ti upičao. E, jebi ga, tamo je na vas. A bio je još tamo neki. Pa ima ih skurus. Pa skurac, pa potrkli bi do sad već. Nije, ima ih tu ispred, dižu se kod bagija. Misliš? 100%, bok to ja sam jednog noko. Ne možeš sam od sebe dići. Ja sam jednog ubio. Nemoj fići rusha, Johnny. Gde su? Ispred tu kod bagija u sve. A da. Što tog drveća su negdje. U škaru? Tere si dobio killa, ajde. Ja. Ali imam sam 3x na njegu. Ja imam 6. Ja se trču kod mene, imaš ovaj scope iz daleko. Nemo oni stavamo, ja mislim. A jednog sam rof. Ima isto scope. Kompresor. A imaš na ovdje. Dej mi ajde samo 7.62. Nemam ništa. Neško da put 5.6 kontra. Di su boga, imamo drago. Ja sam jednog lijevo rof, nije ono se bavio. Ja sam jednog hito, tj. Hito, noko. Jebam ideje. Ja sam dobio kill. Kako, kod ovog našeg? Kako su ti ideš? Ide po svoju. Ja sam. Nem tu nikog. Mučka džubra. Ja ću kak je skoko ovo ima? Ima 8 i 4 kotera. Oćeš 8 na 6. Evo, ponosam ti, ja smislim. Gdje su oni bogati? Nemam pojma. Ja sam jednog noko, bok te, sa autom, nisam kill dobio. Kako nisi jebati, ja sam ga završio. Ma nisam dobio kill dobio. Ima neko ukrao. Ja sam jednog pokupio dobio. Ima Jack Helmet. Jer nekako od boksa je god pagi. Panja, drži. Bacam ovdje 4x i 3x. Znaš se nabustajte i nahilajte. Potrebe je što. Kuda ćeš? A gdje su loot boxovi? Kod baga, gdje se skupujem što ne. Mut po džubre. Jeste dobro ti. O, ne mogu pokupiti. Jedno. Baci, da gažeš. Brate, vidi, bug je neki. Ne možeš ti 4x. Viš da je bug kod ovog. Jesi ga baci ispod žice, već ne možeš. Mogu da pokupiš. Ja, bok te, ne mogu. Lađi. Pa zvagano je. Zato što je ispod žice. Ček, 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 ček. Begaj. Bacaj se odnese. Ja ga, pogupio sam ga. Ekstra. Možeš baciti. Realno, mora se ispod žice da vlađi da možeš baciti. Koliko je bilo? Ne znam, dva koliko se stavio od sveza. U zonu onda, odmah. Ajde u zonu onda. Ladno. Šta ste našli? Gdje su, gdje su? Kurac, nema, nisam stigao ti pomer.
Viš ono kuću, pa ja mislim da se tamo. Dobro tamo. Siva. Je poto da. Šta rada on? Može kroz pomoć da je. Čekaj. Kurac, ga vam je, da. Dvojte. Jan će preto. Dvojte. Jedan kamen, jedan kod dalje. Bombu. To. Bate. Jan nam je kod drt 75. Hvala ga, ruđu. Uvijek je drvo ono gore, desno. Tu. Tu, stopast. Nije. Na gazno. Daj! Kako se pomera, Rik je bota. Mogu je da. Bravo. Ja ti kamen, pa. Jeste, Jovic, ono drvo što sam ti rekao. Možda polomiš ovo drvo na sranje, samo ko se pitao. Kamen. Skako. Hitam dva put. Nokan. E sad ga je dobio, mučko džubo. O, sve ga dobio u glavu. Ne veš kirmat. Nećeš. Moraš pre-fire s njim. A kjema se. Pinga kod kamena. Nahiraj se, budelo. Ja sam SKS. Uzmi od mene ti ovi skari. Noka. Tako kuća negdje. Dižo, dižo. Da, nešto povuku. Ajmo mi. Znate, kreni auto mi samo kad gazi do kuća. Jebo te, jo, caj bjekaj. To je sjeba. Može da primi još. Još jedno 3-4 metra i to je dobro. Ja, neko provjerava koliko može... Stani vamo, Joco, dobio sam 2 kila. Stani tu kod tog brda. Pozdrav, Dragane. Je neko provjerava koliko može ovaj... auto da primi metaka od AVM? Jer ima neke razlike uopšte. Ne ima. Kar na onim kućama, 55 ja mislim. Jedno ih, 115. Ušte skup sad. Nisu. Kod zira. Kod oni bedemo. O, imamo iz brda, pazi kar. Negdje na 55. Kuće čak. Nortis. Tuk se brk. Koja je to zona? Da li bi ovaj s leđa mogao dođi, a? Težko. Hoćemo dobio zonu? Fajt, hoćemo pješke ili vozile? Ma kako pješke? Kurac, ja nam vozim. Tu idem, ma kako peš. Ajmo do ove kuće. Čekaj, jel to... A da, tu su likovi na toj crvene kući, a? Da se kažem, ja vam negdje. Di? A kako ćeš proći, bok te moraš pokraj njih proći. A vidjet ćeš. Ajde. Vidjet ćeš. E? To kad ti je rekao. Znači, ja. Pravim da sedi onako, manje ziriš. Odmah u glavu, bret.
Kako je jedan taj hemat, kao da si, kao da si imao kesto na glavi, je. Ono, na takvu kondom, kondom i to naduvom, brate, i samo iglom, onako, puć. Tako je od tog helmeta. Ja, možda te ćele pomisli da je helmet. Možda je dobio ga u slopočnicu. Tu su nam likovi s leđa negdje, 100%. Čao sam ne znao. E, Jovice. Imamo za večeru prave šunke domaće, a baš šunke. Svaka čast. Gotova je sad već tek, ja sam stvari morao još malo da se dosušio ono i pa dva mogu ti. Kako smo loši zbog te bez helmeta. A jebik. Put. Ja, hitio sam ga, da sam 25. Ovaj. Kuće. Plave kućice. Plavi oco, put se malo. 15, kuće još da je bug u garaži. Jeste, vidim, ali ja sam helmeta. Misliš da je? Realno, koji ste kurac helmeta? Nemamo bosanca nikako u temu, njima ne treba helmeta, ali imaju tvrdu glavu. Da. Mislim, nema rješenja za ovo. Opa. Random loot box. Koji nema helmet, naravno. Ima groza. Moje likove na Northeast kućao. Joco, pogledaj likove, jebote led. Stoji pred tobom. Stoje, stoje pred tobom, ti lutaš. Di su? Tamo negdje 60, 75. Trojica, brate, stoje, nije im dobro. Ne, taj, ne. Nje, oni njega gađaju, levo, tamo, levo. Joco bi najveće. Pogledaj pored drveta, iza drveta, poređeni, brate. Aha, nek trče. Nek rokam. Ne, gledaj. Sleđa likom, sleđa. Pa kuraca izvuči. Izvuči ti tiglu. Iz tebe nirio. Lijepo, oni su van zone jebote, gdje to? I tamo leži, desno. Ja su vidi desno ležili. Kod drope fiz. Ravno, kod drveta ono. Ajde, čekaj nam. Pretrčavaju, bravo. Zemija, pazi ravno drvo kako klik leži. A, ne vidiš više. Ajde, smokeš malo, traj. Eto, laguje igra, ono da traje smoke. A da, ovo smoke. Ovaj je u 205. E, viš tamo kod drveta leži. Još to vidi, blokiraš me, boga, da ti sam tu došao. A nalazi se, kurc. Pa lezi iza bagije. Aj, koji krat. Vidim. To. Bravo. To si no. Gore ono po drugu. Čela ovog. Mislim imao Kosovo, ali nema. Još jedan desno. Ostaje još onaj, ja mislim, bliže putu. Ovaj tu, 205, meni. Sjeti se sjetio žala kak je jučer rekao, ne može, ne, da, da. Osus. Opa, čači. What the fuck? Daj, koliko ti sreće imaš. Vini ga. Sakri se, bok te, nema ga pušat. Hilajem se. Hilajem se. Evo ga trči. Bravo. Pa. Bravo, nice. Tebe drugi. Gdje će? Gdje će? Čekaj, kako je lijevo? Čekaj, nema ga sad. Okej. Ima koji frz zvuk za mene. Imam ja. Pa ne leži više tamo. To. Ispred nas negdje liko. Ume kar ovaj. Mi trčat. Zoni. Evo liko od kamer. 310. Dva lika.
mislim da su detektovan. Jesi ga spil, jes? Jesam. Pak šet nema smoke. Kaj sve da bago igri? Vladno si preskočio juaze i bio si do pola u juaz. Ajmo možeš. Vidim li. Uži moj kurac. Misliš da je užio od jocima, da? Vidio! Kako on ima sreće? A gdje su ostali likovi ako on tako leži? Trči, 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 trči. On je hrabar. Nokar! Jel, vidim je li ko? Kod bači. Vidio, vidio, vidio. Kako nije bio hitom? Stoji na pop kamena. A jeste, nego ti ne prsni krv. E, Joni, treba si biti kak je Franja danas, rješava liko iz auta. Mete, lik je prošao autom kroz njega. Aha, vidim ga. Ja sam dvojicu, noko, znači još dvojicu, vidim još. Virujem malo. Ajde još malo. Na njima je dvoj. Kuraca. Se podigli to. Jesi, najdem da ti nisu. Moram ima. Nokan. Najbolje rješenje vam je da im pucate u auto sad. Vidim ih. Čekaj. Insta! Tim. Jedan nek im pucate u auto. Drugi nek. Baš se dobacio, brale. Ne, samo da bi mogao. Če, prema njima imaš rič. Bravo. Bravo. Jeste ga nok? Da, dvojko. Koko me je usralo. To. Koko je jadno. Da, Shroud, dječki, mala beba je Shroud za mene. Za YouTube, pogledaj. Moraš da vidiš na streamu šta je mi je to radio sve. A jesi ti, bokte, vidio, onaj sa SLR-om je, bokte, puca, ja ga, ja, bokte, nasred. Poljane i head samo, pa, 6, easy kill, ova. 4. 1. Ajde, dođem za sekund. Sam posuk. I samo da čuku maknem vani sobi. Za repit, samo po polaku. Kod Jocinog djeta ga pošali. Da ga kastrira. Kod Johnny ga pošali, ga uhrani. I izdresira. Johnny, odresiraš kerove? Da. Može. Šaljamo ti onda Argentinu dobu. Probaj to. To je neka ekskluzivna hrana, ono kao. Aha. Samo sušeno. Šajms. Da možeš to na gradele malo? Aha. I sa srdelama, kako hoćeš? Easy, prvi game, easy chicken, bog te. Ladno, nismo ništa imali, bog te, helmet niko nije, bog te... Eta, pa to je ono što ti ja pričao. To je ona fora... Ona je čelava, bog te, glava jebote. To je ona fora kad nemamo ništa, uzmemo chicken. Al' nije, okej, loot je bio super, al' samo nisam imao armor, kužiš. To jest, helmet nisam imao. Al' ovo su dalje bilo brutalno. U, pazi, ja vidim kak' ide. Znači, Noko se sad ovu, bok te, zadnju zonu, ja, bok te, Nokam tu dvojicu, Joco ih, isto, bok te, Noka. Da, ali... Znači, evo, dobro što ide, pa uopće u mapu, adi.
Nije baš bio dobar loot. Ali što su mi headove bok ti davali, jebote. Meni smo. E, ali, znači, danas, slušaj ovo, Johnny. Lik ide sa onim autom, kak se zove onaj? Mirado. Slušaj, spušta se dole, nokam prvog njegovog timeta, diže se gore, nokam drugog mog temaza. I to sve u vožnji bote. A negdje sa 400-500 metara je bio. Ulebe. Što nas je usralo, bote? Tomo, bote, gleda koji kurat, bote, šta je ovo? Pa, dečko, nije jasno, brate. Pa, to misle, ja mislim da smo ja i ti ovdje, outsideri. A i ovdje se, bote, dere, gleda si taj čin, bote. Hm? Kako što, ovi tamo počeli stajati. Ajmo tamo, ajmo tamo. Ajmo, ajmo. Ajmo. Sada, bok te, nisam imao bombe, ja bi se sam pošljeno. Ne, nego da nisi imao karu, bio bi u kurcu. Ne, okej. Okay. I kar i to sve, ali bok te, bombe su sad presudile, bok te, na kraju. Ne možeš kada mu ti baciš no 3-4 bombe zaredom. A on nema gde. E, ide lik, sad ne znamo će u počinki ili će kod nas. Da mi koliko je, počinki on ide, skoro su gore. Ja idem kod tebe dok jedem malo, to znaš da budemo na sigurno. Može. Dobar te. Hvala, jedan buržujske šunke, i da sirotinje ćete tebi malo. Ne, ne, imamo mali, ne. Pa da, ostala mi od čuke, bok te, tlaka. Šunka. Ti ostalo? Možda ti pošaljem sliku. U min ide jedan lik, ja mislim. Na moj ne ide nikak. Pošaljem neku sliku. Ađe. Franjo, on ide vamo. Ko ide? Pogledaj, dio je lik. Ide, ja ga skočim na poli vadi. Trči prema Tomislavu. Ha, neka dođe. Iđi ga zgazi. Onda stignem do motora. E, imaš i tu trojicu koji su preko počinke. Gdje mi je sliku da ti pošli? Gdje je? Kako kamera? Imam likov, da lada nemam oruši. Čekaj, ne pute, mene ću uvijek. Ti treba prevoz. Ne, imam ništa za uvijek. Imaš bugi ovdje. Ok. Imaš još jednog lika dalje. A? Imaš još jednog lika, to ti trči dole u kamenju. Jel? Pa da, ja. Ime vidio. To. Da, ja sam reći koji smer. Evo trči sam, točno, na tebi ide. To vidim. Idem prav njemu. Ti što ono? Rješi me, nema ništa. Neka Johnny kupi piti ovo. Bar još koji upit. Kako ne? Evo ja našem. To je treći kod tome. Čisam. Ajmo da je od skoro pomoći. Kod me hoću pomoći. Gdje? Sam je bilo na tu kuću, ispred moje kuće. Stojim. Sam je. A, vidim ga, ušao. Nema šans. Faka, trčim jebeno, ne mogu stići jebeno. Spišno, treba sam hitne gađa. Evo ga izlazim. A, to se nadam da ćete izađet, neće te dovrši. Fuck, do kurc. Hey man, don't, please, don't kill me, please. Hey, I need to tell something. I need something to tell you. Wait. Koga ima lik?
Čekaj, ne čujem ništa. Jedan je kod Johnny-a. Where are you from, my friend? Speak to me, please. You are stupid. Brzo Johnny, brzo Johnny. Još tu drop nam bacio, dečki. Ispred nas. 70. Kako si uzelo ovo? Ranjava naš spasitelj. Eto, bok te. A, lebac. Ti si, Joco, u kući ili? Unutra, da. Unutra, da. Gdje je drop? Ispred kuće. Gdje je ispred kuće u pičku? Odmah tu, evo su. Vi stvarno. Bagi. Ide brzo, kupi ga. Čekaj, pokušam biti. Ima kila u dropu. Ma. Daj mi bar helmet u piču. Prošli. Joj, bok to, koliko sam sad spasio, bok to. Ne da si ne spasio, vrati mi. A to će Franjova, će menka. Ako smem. Joco, kada se... A, dajte mi heala, jebe vas lupa. Daš ti ja first aid jedan. Evo. Nem ni pušku, nem ništa, vrati. Možda sam kad će... evo ga, ovaj vest trojka. Johnny, onda mogu ja MK, nije problem. Evo, bacam tanka. A, uzmi bok. Tanka MK sa 200 metara. Ko će MK ovdje? Jebem te. 556 tanka MK. Imate 200 komada mec. Uzmi MK. Evo me stižem, di si? Evo ga vama MK. Johnny. Ha? Evo ti. Ovaj, prst. Ima ko bude skup. Hvala ti, brale. Daj meni tu tanku MK, onda ja nemam ništa. Evo, a hoćeš kalju onda bolje? Neću, šta ima vezi. Zašto, pa ne možeš s tankom teško. Kako ne mogu? Ajde onda dođi vam. Što ti znaš šta je meni teško? Pa ne, bog te. Ti meni ni ne poznaješ. Ajde, ima ko koji... Energy, vidiš. Nema. Nema. Voz, stak se. Stak se. Stak se. Stak se. U šumi likovi, ispod nas. Ispod ili iznad? Ispod, northwest. To sam tako negdje pustio. Ja se grem u kući, niko ne zna za mene. Ja, gdje ste bati Denko? U tamo gdje je bio Joco Nokan, znaš koja je to kuća? Da. E, tu. To sam ja, ne vidim ovaj trojku iza mene, jel? Prta pak. Neko uz SKS da ovog mamla za gdje. Ja. Čemo nam ovo slagano, pješi. Kurac, imamo vozila da... Jač sa motorom onda, ako neko je... Ja bi stavim. Lijepo nas je krenulo sad. Ali brate, mislim da bi na lik krenuo je da me dokrajiče sa SKS-om. Ja mu kažem, wait, I need to tell something. I onda te lik čuo i krenuo da se ubije. A da mi za jednoko i tebe. Ja bi sam požerao. Pa da uzmeš, brate, da se zapeliš. Kuda ideš ti u prvi sted na to? Hajde, ajmo si na most. Ajde, idemo na Mars, pogledaj. Na most. Ej, jebi ga. Oća drugari. A zašto ne mogu da seriju na motoru kad padnem? Trako čikpet. Ja imam. Meni treba sam extended. Meni treba samo bolji skok. Treba mi nekih energy pain. Bilo šta. Nema jedan. Opres. Ajmo na most. Neko će nas zajebat 100%. Ne samo otpac. Ja sam grb koji vozi ovaj. Malo ja bok te trčim. Vidim po, na mostu liku. Morali bi proći jako brzo. Jem prišenje. Ja ga pored odrugu. Sada već šaban. Što? Pa to je. Ne! Ne! Šaban. Jo, ne vjerujem. Jale, gore, jale, pazite. Ovo smo. Da smo gotovi. Silazi nam dole.
Vidim ga više. Jedna ga. Lokan. Gora, man. Ima još jedan gora, mislim. Da, da, da. Ne, to je avion. Ne, to je avion. Ne, ne, ne. Ne, ne. Lokan. Drugi ti je ovo. Ovo je opet umreti. Ništa da je bilo opati. Gdje je drugi? Ispred nas, kod kamionova. Kod drveta, to je snapa. Uglavnom u tom smjeru. Bomba. Lede, peš. Evo ga. Pazi, čuo. Karan gore, kod bedemčić. Tiho, tiho, tiho. Rok. Fuck. Možda je BBK ne imaš bomb? Mislim da je gore. Svaka čast. Gdje bio? Ležao je tu kod drugi. Ali nokan je, pazi. Još jedan negdje. A drugi vam je ovaj... Je vidio vozil. Čete! Jedan je ovo veliko ušao kad sam za njih odgledao. Ajmo. Sali na most, sad to jebali. Moramo uzeti. Nemam bombu. Ajde, stavite meni nešto, ja nemam ništa, pa okrenu ni skupne. Gajte. Čemo ga ići riješiti gore. Ja sam da se healam. Fajde. Nemam nijedan energy bukt. Idu na veltovo na gore, lika. Stoji na prvu barikadu ovaj. Šta sam rekao? Staće i jebat će nas sad. Neće, zajebat ćemo. Ja mislim gore. Nema. Ima koji energy, please, John. Ko? O, taj, a nema ništa. O, nema, evo, meni ostalo još jedna bandaža i to je to od heala. Jedan ti ja, jedan pain ako hoćeš. Mam bilo šta. Kako nek nema, pa je skup. Prvo rekao, stava. Stavim im bugi. Imam ideju. Čiš plivat, a? Da, idemo, idem iskup. Vidim ga. Prvi rod, ne. Idem ispod da mu dođem s leđa. Sam pitanje koliko je pametan i koliko će skontati. E, možda ćemo morat na nas ići, dečki. Prva barikada. E, možda ćemo morat ići na nas. Ja ću jedan pijen. Realno. Imaš koje nastavke za extended bilo šta? Ne. Jel ti lakše sa Dotem ili sa Kolom igra? Dotem. Pa zapravo sve jednom. Ajde ako nego nađe dobro. Evo ti zemlje. To... Pošto teško mi se. Hidam dva po tri put. Na karče. Sam, ne, dvojice ili sam? Mislim da sam, mislim da sam. Tek nam deo pleo na drugu stranu, pa ćemo malo drugačije da pričemo. Kako se osjećam da mnogi? Pokoj mene, rok. Da, puklo. Vada na most. Nije baš tu njema. Budim vozilo na brdu. Vidim ga mi. 120. Ići će vjerojatno na most. A ja vidim ovo dvije. Očekujte vozilo možda preko mosta. Okej, okay, Tomo, ti probari kada samo se sreći. No, no. Ja ležim, ne vidim da mi kada ovu nemam da tako moramo ostali. Mislim da su ovi stali da kempaju most s ove strane. To su, ovo je jako low. Jel vidite nekog, jel vidite nekog na mostu? Pa uge da. Ne. Samo ovo. Insta, mogu kar. To. Dajem, A ja imam što hila. Daj quiz. Da. Vidite što ima. Sotra. Uzećam da im kao, nekom šta ti iskres.
Mali zeleni trče preko mosta. Za koji sam ja kurac plivo i jebema su uzde. Mogu uzeti ovaj 98. Naravno da možeš. O, evo ti jakne pravi. Ej, ja, 100 euro na meni opet. Kuku me zjebete, svaki put me zjebete i zjebete. Jebi ga, sorry. Ja trče, plivam, pa trčim okolo i sad ste vidjeli luk, to gleda, ja dođem. Ostale pantalone. Bitnije mi moje zdravlje nego na tvoje pantalone. Kotrok. Vozilo. Ti čujem vozilo. Ko je roko? Ja nisam. Ne. Ajmo mi izvrt proba doći. Ma to neka puška za mene. Da neko puca ne. Pa ne baš. Ti puca je bilo moj. A čujem cijelo vrijeme puca ne. A di je SKS? Jeste mi ukrali. A preko tomo, 160 samo. Ajde daću ti ja onda gili. Što smo dati? Gili. Uuu, dva puta skup. E, slušajte, pazite ovako. Ne mogu da su ovdje. Slušajte, slušajte, čekaj. Vamo je lik još jedan negdje među nama. Mi smo one sve nokali, znači još jedan mora ostati. Vidi bugi. Vidi bugi i motore preko 140 sedanja. Ja sam ovu cijelu kuću prešao dva puta. Jel ima neko... Al nema da nikog možda naći. What the fuck? Likovi... Ja mislim. Jesu. Jesu. Sad je dozače, gdje su? Evo, iznad... Da, plava kuća. Pa jesu, tu su, da. Pa da. To su bugi i motor. Treba nekom 556. 100k. Imam neče. Imam jakno stojilo. Ima neko 7.62 koji metak da mi podajem. Daći ti ja. Vozilo. A gdje ide vozilo? Da, no, ako si kuća. Kura čujem brod. AVM, pazite. Preko, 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 dobro. Od tih kuća. Neko teče. Sve bagi. AVM, pazite, negdje. Dođi da ti da pokloni. Kome? Što da mi daš? Pokloni. A što? Pick up 172. Gdje je to AVM bog te? Daću ti 556, to što imam nekoga možda. Imam jako mnogo, brate. Da ti mogu dati. AVM je nekako što ti ješ. Zoran je preko. Gdje je zona? Na nama. Odlično. Ima neko tijela. Ja imam jedan frs samo, ja nemam frs samo. Što trebaš? Znate, bilo šta nema. Znaš kad nemam nijednu bandažu, pet. Ovo. Evo. Ovako imam bandaže. Kuk si mi dao? Jedno sam. Jedno, da, jedno. E, pa dosta bi jedno da. E, ovo će sad išto... Emoj sve da mi daješ. Pa ne, ovo sam tiho. Ide kanal. Na tebe su gore. Ide, da. Sam je li? Sam je, da. Izašao. Ide kada ide. Da, jebote li. Nemoj da te dovrši. Kako ne, ne možem da par ne? Kod ima da ono sam. Gdje je? Da isti, ne. Dobra. E, ne, sve ide dolaze. Di su? Mene gađaju. E kurac, kurac. Jebe mi kad se kreće. Jebe, ne ubijem vas više damage kad se gađa. Dole. Trči na mene, puši me Johnny. Healam se. Gdje on iz desne ili lijeve strane? Gore. Ispred. Jan je ispod. Ja nakon. Aha, vidim ga, vidim ga, vidim ga. Gdje je? Kod ograde, tamo skroz. Insta si. Bravo.
Ujebat. Kad se ti Joco moraš kretat jebeno. A nije, nije. Nije kurac bok te, ja F sišem bok te, ti se krećeš jebeno. A tako i ja kad ga diđem, on se ide levo desno. Ta jebeš mi nam. Supresor je seksi. Ne bi ti joj podijelit s nama, dobro, dobro. I još ima kompenzator za jer, ma, okej. Okay. Prodao si me za jebeni kompenzator, okej. Okay. Sram te bilo. Sram te bilo, bre. Izgubio sam. Trebaš još heala, Johnny. Ka, ne, nije kaali, kaali. Šta ima kod ovog lika? Ma nađeš. Koliko bio sam sve? Imaš 100 metara, sam što ti. Dečki, trebam first aid, nemam ni jedan first aid. Imam ja 4 komada, točki. I energy mi treba ja, ne energy pain. Imam i to. Ne bi ni umao da... Jedan tanku jednu. E, pa to... Pa jebi ga, trebao si reći. Dao bi ti ja kaljuje te. Još gore. Pa što još gore, bok ti kaljuje prejebena puška. Meni. Pa dobro. Energy mi treba, first mi treba. Šta ti? Evo ti ovako. Evo ti ovako, evo ti ovako. Uuu, pala kurtu, već ti kogu. Idem brod. Ispod nas brod. I prepušta nas, i prepušta. Odakle? Cheateri, cheateri, cheateri. What the fuck? Kako me je sabio leg, brate. Ili su sva četvorica pucala u mene, tako da ono... Da se ovdje se nekako. Samo AVM tu na 250. Bože... I am Spider-Man. Ne, ti nisi Spider-Man, ti si Deadman. Sad ti ga metne. Može... Ti meni prvo počet. 240. Odakle mene iz rokova SLR? Preko puta, tamo na 30. Da ti brod ispod mosta. Ajde, vidio se. Stali su dole. Na 10 ti izaći. Tomislav je između ovoga cvjetionika i mosta. Super. Franja. Kura na tim stenama ti. Vidim. Znate ga ispred. Hitan, hitan. Pa mi neko drugi ukor. Nemoj sud. Znači izaći ti 100% ispod mosta, ali... Ispod. A čuo sam broj gdje stava ispod mosta. Da. Ili će da kempaju ispod mosta dok god mogu, ono. Realno. Nisam sigurno, mislim da s one strane ne mogu da se popu. Tako da moraju ići na vašu stranu. Brate, 4 kilo. Lagano. E, ja si 4. Ja 2 motorom. Ale, a kak nisi vidio onog lika kad je trče? Nemam pojma, pa ne vidim ga pokud. Nemam ja te kvadratice zelene, ti iz Ljubića. Nemam zelene, imam Ljubića. Ma pazi na nas, da ovi nisu ispod nas. Eno ga liku, da se ga tamo vide pretrče. Leđe. Iza ogrije. Pičilo se. Uuu, kako je divo. Lik je... A viri bok. Sad je 30. 30.
ne mislim nego... Evo ja ga ne vidim, evo ga tu je možda. A, ne, desno. Sad će ti doći tu. A to je... Kurac. Gdje je zona? Imamo motor tomo, hoćemo mi za zonu ili... A kako ćeš? Ali moramo ići kod benzinske. A tam si ja. Drop je tu vrpac. Možda ovaj lik bude pohlopan. Da. Čemo pričekati što? Realno, meni da je bacio tu drop, ja ne mogu da dolim. Ma ja, kurac, bježi. Gdje je motor? Gdje je bio? Iza ovo kamione. Jedan. Drugo. Hajde naprijed. Evo. Ne, vidim ih sve. Vidim ih i kod žuti gore. Da, evo to mislim da ti ih ne vidiš da kroši. Toma, ja mi samo reci da te ne privlači drop. A? A, vem pas, 235. A ne da me privlači. Ovo negdje sleđe. Tu je, eno ring. Znaš kako je privlači, Johnny? Ispred nas, samo 235. Osjetio ga je. Nisam kod ti. Evo, ovaj kutrč. Pazi, skenit ću te sleđa, vem. Dobro, lovio. Mislim se piče u drvo ravno. Begaj. Gotov. Kako smo? Svi su prišli. Lezi. Ladno, brate. Gdje sad? Stani za tog stubiće. Ispred nas, uvamo, AVM, pazi. What the fuck, Jereku, šta je ovo nebo, neko onako trener? E, sad imaš bombu, samo je potvoriš onako. Ne, moraš. Tako da kjer, bacaš lopce, brate, tako izgleda. Tu će. Sada je sve. Čekaj, moram se nabustat na hilu. Kuda ćete vi morat kroz garažu, a? Da. Tu smo gdje točkarali. Pa zona iskidat ćete ovo. A da. To sam ja noko bok, to je prof 17. Ja već četvrti. Jebena zona i ti zidovi i sve. Nije jebi ga, kad tako stavi zonu bok, ti imaš cijelu zonu, cijelu rundu i... A dobro jebi ga. Pičko, materno. Svima je tako. Mm-hmm.
Kalja, bro, te kalja mi je brutalno sad. Ula. Jebem ti, vidi da bijem, bro, ti di sad pas opet ovdje. Nekad očiš tamo pored gathe ili tako nešto, ne da mi se šuču. Padnemo na ove kuće 2-2 i na brzinu to olutamo i pičemo na gathe. Moš. Realno da se... M je sigurnije, M je brže. Dobro, proči. Evo. Joco, dogovorit ćemo se, evo, ja ću ovu i ovu ti, ovu i tu, može? Okej. Svako da tu, svako jednu veliku, jednu malu i brzo to lutamo i vozilo neko, valjda ćemo naći, evo. Mora biti bar jedno. I begamo za gatku tamo da se odvimo svih. Tako da piči zonu gore, brate, negdje kod je snaje, onaj deo mansion i ono. Znaš ti dim je? Dobra jako zona, kod severnja gore, tamo su mi najjače zone. Ovaj deo ovdje, već. U tim šumama kod... Ovaj deo ovdje. Dobro, dok te nemaš na počinki, pa će možda tu padat ako ne stigli na počinki kužiš. To ti je zajedno sam malo. A, lik pored mene, bude lik lijevo od mene. Imaš ih dosta. A dobro, ali oni sjeku tako da ono. Kod mene ima jedan, ja mislim da on ide gore na onaj od mene kuću. Paći prije mene, pa, gdje mi ne znam. Ima jedan žuti lik pokra mene, aha, to je Juni. I jedan sama pada, pazi tomu. Da, dobro. A taj na tvoji ide kuću, Juni. Trojica su padla na Joci, nego je kuće. Joco, imamo motor. Brzo trebamo luta, tu da će našima pomoć. Ako ga vi ne rešite, fuck, ja sam zato. Da nađem nešto automatko drugo. Lik je uzi, uzi! Ne, brzo je nešto. Bre. Tvori mi vrata, tvori mi vrata! On pištol nema metaka. Sviši gore u piču, po materi. Zbio gore. Ajde dođi. Gdje je on? Zeleno, nemoj zna. Jel, možete sami nekako? Možda ako ga zajebemo, brate, da. Šta imaš ti? Imam muzi, čekam da izađe iz ovoga. Ja vam sam pištaj. Jel se backpack 2? Jel da se zaleti negdje gore kod tebe? Šajim se. E, Johnny? Ha? Ništa sam se lao. Ajde, lipi. Eno ga u... preko puta. Jo, ja sam njega odvalio jedno. Ajmo i odsu brzo. Bravo, Toma, to je to. Diži, Johnny. To je taktika. Naravno nikom priče. Tako je Johnny smislio. Pa taktika, on mene nokao, onda misli da me nokao kao gdje da bi režio. Aj neko vertikal, ako nam. Ajmo mi do gap, najbolje. Zona je tamo prema shooting range, da bar tamo baca iduće zone. Gdje go ono? Ostavim ti sve što ne ima. To mi stavio. Znači se mu rukavice. E kurac, nisam looto i od sebe kad sam se fokusirao na njih. Mada. Ti looto ovu izgledu malo. Sve.
Pa tebi je vozilo tamo, John. Hoćemo da jem? Ne. Epic. Moram te razočarati. Mislim da ima. Ima? A ne vidimo trave. A ne da ga otkinio sad. Nemo odr. Nije se stigo ni okrenit čovjek, on je aaa. Stiš. Mogao gosti oca. Ja uzim i pajster pokupio za svak slučaj. Dobro. Bećar je... Ja ne pustam, boga mi. Niko ne pustam, ne? Ste li uzeli posmatračnicu? Ne. Tamo nije ništa lootan. Par neke bandaže u pučku. Ne, niti ja. Opa. Ovdje lik. Di? Pozvanjiš ti smo to. Evo ga, vidim ga, čekaj, dvojica jebat. Čekaj. Uskati kola. Opet, čekaj, jocite mi ja. Ispala mi bomba. Da, man, moga voziti. Čekaj, dižu, idu gore. Brz. Ne. Ušao, ušao. Bravo, majstore. Moraš mi brzo podići. Brzo krvarim. Jako. Riješio sam ovu dvojicu. Kako krećen? Šta je bilo? Kreće povrlo. Insta? Ne, ne. Ima još jedan negdje. Pa onda ajmo bok te pomoć. Nisi me digao jebote. A... Ka? Što? What the fuck? A, pustio si sekund ranije, brad. E, doku. Šte? Sorry, jebote. Insta? Ne, ovog sam sad riješio. Ima još dvojica. Ladno, brate. Koliko je jadno? Evo je. Insta. Jebe gače. Ajde, ajde. Ladno, me ostavi na pola sekunde, brate. Bog te nema, ja sam bio uvjeren da je gotovo. Nije gotovo dok ne čučnem. Da, ne, neću više tako ide. Ajde ja ću vam ostat, a ti po tom mod. Ovo su neki potatos. A nemoj me zadat, ide. Aha, to je. Ide još jedan. Ko ide? Ne, ulaz ide. A pusti ih, oni će prolazi. Ne, da, oni prolazi. Ono ide na most, brate, ja nešto ide na most. A nisam tebe digao, to je tako. Jebi ga, žurba, likovi, do kursa. Ne, ništa, pokupio sam sve biti. Lođi. Gre? Kako te uzijem? Kako bi rekao mrš? A vas prate? Uspori malo jebi ga da je... Ne tako! Gdje je? Ma pali sam. Gdje je ta, a di... Jednoga, jednoga ide polivati. Da, polivati. Idu na vas. Ja. Stao iz. Feš. Beži bi nekako.
Pazi, ja ni lijevo. Kako njih bilo u auto, dvojit? Dvojica. Znači da mrtav osušio. Auto. Kakav reflex, mlade ga je. Mogu kar, mogu kar. Mogu kar, smijem kar. Možeš. E, ovo ti je ovo za kar. A, to Toma. Kako smo moćni, bog te. A sad me žurba uništila, nisam digao da oni ne uopće. Jadni oni, brate, s kojima ste igrao killera u armiju, u pičku materiju. Ima kojeg send desire. Imam ja. Kažem, tamo su jedni oni likovi koje si ti healao u armiju, brate. Kad si igrao killera. Josef si mi ti uzao. Ja sam bio zapovjednik. Jesam što. Pa jebem te u guzicu. Među ovim ljudi. Evo, Kalgri baca. Mene obučavao Limun. Limun? Tako se lik zvao. Limun kasnije Jim bro. Ovo se tako zvao što je. Limun. Lemon. Lemon, lemon, lemon. Eko, mene je jedan ligu, ali ga zvao liga Lemon. Opljačku sve što si moglo opet. U krugu od 100 km. Oco, nahilaj se. Keo mu radi u školi, on opljačka je u školu. Opljačka je kabinet informatike, grade kompjutera, ne 386. Ono je crno-bjelo, vrati što ne vrede kurs. Vidi, Johnny. Čekaj. I sve dobro ideo, crash ramove. A da, znaš koliko ima rama u kompjuterima, vrate, u školi, e. Svi zajedno imaju. U mojim ima 8. Svi zajedno imaju 3. Pa i štupa jedan štapit jebote led onda. Kod nas uzimali i imali ploče bokne jebote. Sad ću misle da sam ja cheater bokne, nisam nikad imao toliko killova. Šta onda bokne, poboljši se šta imaš? Ja, znaš koliko, znaš koliko mu kad je, moraš da vidiš na streamu kad je gađio sad ovog uvaz. Znaš kako mu se ponaša nišan? Original kao da ima aim. Da. Znači ima. Pa da. A koliko imaš killova? Idemo dalje. 4. Pa cijeli onaj tim. Pa da. Idemo, ajde. Hoćemo ići? Ajde. Hoće neko ići sa mnom, po neko vozilo da nađem. Ne, oni su pratinjata, neki idu peške. Kje ne, jako mi samo chipped ili bullet. Ne, imam ti kompizaciju. Imam to napad. Pazi, jako mi ajde, najde. Ovdje sam ja odlučio. Sam sam stipiću za linke pa. Čao ne, deško, sam ćeš se bolje. Ićeš van zvona. Pa da vidim ili imam vozi. A ništa, ja ću tu stati. To ti je lootano. Nije, pa ja sam to loot. A. Znate, gledaj sad ovo, 3, 2, 1. Pogino je, gotovo. 6x deš kontra. 6, kontra 6x. Imam, imam. Imam sam. Moje. Ja, znaš šta je fora kad sad pustio prednju kočnicu, dodao malo gas i ono da vuče nazad. I onda ga prebaciš sam sa zadnjeg na prednju točak, sve sa prednjeg na zadnjeg. Bagu. Uđi i skido. A brate, realno je jedan najjači pušak, pa da. Da, bok nam. Pa da. A realno, realno, on tih 35 metaka ispucao za sekundu. Mali izrela. Pa jebi ga, zato je i napravljen, zato je ispušio. Još, evo ti 4, evo 6x. Od nam je kući crvene isušte. Drop je bacio na 35, 40. Tamo kod počinke. Po pičke. Ja co? Znači, ovaj okrenaj paljen smo to. Realno, ovaj mi... Vidio, ovaj se boss vozi motor. To mi ne treba, to mi treba. Vidio, imam se radu, bo.
Adrenalinska, nice. A gdje? Neću da ovom ništa da imam. Kontra heal. Ne imam. Imam 3 firsta. Metki. Imam 6. Imam 6 bandaže. Dobro, daš ti ja 2 firsta. To mislio, jel te grijeo savjesno što meni ispodio? Znaš kako? Ovo za check krivnje. Sad vidim kak' je ocivio. Ali koliko je jebeno ostalo, brate, 0.01. A kad je ovaj počeo letat unutra, bog? A naš puto me? A ko je to krenuo, ko je krenuo da uleće? Onaj treći lik. Nije on krenuo, bre. Ode tu gatku možemo, a ne kurac. Nem pojma. Ne možemo, ajmo prema zoni lagano. Ovo kao oni žuti kuće. A. Bitno je, ja vidim sad kakvi od ti bio. Dobro, to je da bitno je da ne možeš što je. Ne treba, čekaj, možda mama me negdje vozila. Opušteno, ajde. Mislim da je u US. Je stalo otvoren. Ajde, dođi, čekaj, gdje je to? Gdje je to? Zato kod ovih tu kuće gore. Ajde. Kako prelaženje s motora. E, onda se čudi kad se Bog te dobro kada. A lik se zakuta. Zakuca se u juaza i krene da pada i u visu, brate, uleti u juaza i nastavi da vozi. Nije te lako. Brada. Brada. Šta je to bilo? A? Kako je tu udaranje bilo tako? A, bok, kako je li se? O! Da. To je dok ovaj stoči smo. Taktičko udaranje. Šta si udario nogu? Mogu ja se čas ovdje napraviti. Aha. Šta? Nemoj to raditi. Samo što. Ja treba ko energy. Da, ja ne treba. Čekaj, u stvari ne znam, imam. Slam. Evo, 7 komada. Uuu, podeli se ljudi. 5 bay. Bravo, ja. Jo, se dođu mamu. Ima ko bolje pušku? A, bok to ti naš ništa jebate. Pa imam tam, ovo i tam koji imam. Šta trebaš? Znaš šta trebam, treba boost, eto. I to. I to. E, drži ovo. 12 gauge. Šta će mi to? Baci sad ti bombo. Bombo, ne može. A, da ima. 3x skoč. Trebam što je zbog. E, ljudi se streamaju, ja se izvinjavam. Napravit ću pauzu na minut, onda imam Ronaldo goj i...
Desno tamo od nas. Desno? Evo da bi se treći kill. Okej. Gdje su ono što? Desno. Gil je prije desno među nam. Mene nisam desno. Ne znam što ti. Ispred nas su negdje. Ne vidim ih, džaba. Još 762 više. Aha, da, dođe da. A kurac, mislim dvije. A, okej. Ili negdje ispred. Kod su spazi tu ispred, ne idi sam. Jevao. Ble. Imaš tu zonu kod nas. Tu su oni negdje od svima gili. Vidi drop iza nas. Aha. Kurac. Kod drop iza nas. Vuka vamo, vedi. Pa da. Pa nije dobro. Kodi, kodi, kodi. Čujem neko trči vamo. Ja, ja, ja. A tu ste... Ako, pa ne znam da sam. Ja sam iz otišao. MK. Tu su negdje iz... Hajde, tu smo 762, pa mi zašlo. Donije. Gdje su ovi baš me zanim? Leđi. Gledu, gledu. Kada igra je ono? A, odlična zona. Jel, Hrvati, kada igrate vi? Zona? Sutra, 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 sutra. A mi u nedelju, tako? A s kim igrat, da? Nigerija. E, Nigerija, Niger... Mislim da je Nigerija. Svi ću vidio u Rastu, u Rastu, onaj lik. Kad je pisao koja je država u Africi. Počinje se, ne završava se sa Arije. Sa je ono, Nigerije, kako već. I uvijek napiše Nigerije, brate, kiku ga sa servera, ne smiješ pisat Niger, zato što je vređanje. Ne. Ja mu isto liječi Nigerije. Ti došli za tamo, bok te. A, trčkarac. Sada je već nemoš izuzva. Tresno. Ah, fuck. Ništa, slončimo se na uz. Kura, sad, zašto mi ovdje došli? Ne, pa ne, ne, ne. Videli ste od meni? Idi gore na planje na ove strane. Tu. Kurac. Ja ću tu plivat, opet ko onaj. Pa pane najuži krug. A odatle vidiš sve. Mislim da sam vidio preko lika. Znaš se šef je klapa. Ne, desno, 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 tu negdje, e tu negdje. Na kamenju kod mosta. Šta je ono dole trno? Trenak. Dobre, nisam cera, vidim se, dobro. Malo niže. Džbun, 55. Džbun. Džbun, 55. Šta jedeš to, sirotinja? Šta jede? Ja sam neki kiki sa pa. Kad pita žena šta jede, bonbon. Švap. Bonbon. Ajde nego tamo, 35. Svaka 50. Ranje, ne valja ti elevacije. A znam je. To je 6x. Na tu blizinu gađaju crveno tapu. Aj vamo isto. Pogledaj skoči ja. Umrću vodu. Narod živu u vodu. Pazi se, vamo s desne. O, bugi, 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 130, salt east. Sad je ošao iza riđa. Bi mogli vamo likovi doći. Ja ću se izaći na tom negru vam. Ovo je lik pliv.
Sleđa su presno na SR. Kura. SLR. A vidi ga, 145, 145. A pa sad se mrdaš. Pa što ti mrdaš? Eno ga je. Eno ga je. Stani mi, molim te. E, a ti ovako kad nišaniš, ja ne vidim možda top. Pa da, to pod Jose. A di on džunje možda na mene? Lik ima gilet jednom. To su oni koji smo pucali, to ome ja. Baš tu je. Dve glavu. Deset nišanje, ne deset. Ali je prešljivo ali. Znati kako treba, to došli na deset drvo. Mislim da sam ga tu vidio. Češ ti joć. Šta bre? Ne znam. Gdje onak je pliva, da bo. Ne tu izgledio neko. Eno ga na ostru. Aha. Ostalo cvijeća. Opet. Kakav peder. Brate, opuca dva metke i skoču u vodu. Kuda ga zavljamo? Kad bi gazao. Ano, nekoga puca. Pidite mu torpedo neki. Zona, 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 12 sekundi. Tako ćemo mi u zonu. Trčići. Trčećim korakom, napred, marš. A pogledaj. Kuća li ih. Da, nema djebat. Evo ti ga jebi, cvar pliva, ovdje vidi ga. Po koga je jebe nek pliva? Sad ga gađe. Lez tu dole, gađe. Bravo već. Iza leđa će ti ovaj doplivati, iza će ti normalno ubiti. Nemoj me sad ubit! Ne, ubio sam ti. Da, jebe! Gore prozor, gore prozor. Gore mali, prednji. Ja sam bio u zoni, bog te. Kemperi u sami, bog te. Nemoj me sad ubiti, da sam ti kupio. A u toj su kući jebe. Koga jebe? Ajma kao. Još malo, još malo. Već je, nekaj, ti dobio kilo naj. Opa. Giliša. Giliša. Bomba, bomba, bomba. Giliša. Vidi ga. Ja ne vidim jedan sam tu. Gađaj Gilišu. A to je vidiš Peder i Kempa, u namjenu će sad zadnji će van izaći. Čuti. Prava ću da i odsjeti će. Nemo. Sve kako ćeš. Nemo, onda ćeš da otkriti. Ne znam da sam ovdje. Ok, jadan. Počeo, počeo. Ladno, dan! Daj, ovo ne, ovo sam prvi put vidio u ovoj grupi, brate. Ispred, Joco, Joco, hilaj se, ispred tebe trče puša iz zona. Ispred tebe. Tu su kotona negdje. Čekaj. Kotona su. Da, idu, idu, idu. Pa te nemam pušku. Pa evo ti ja ću ti baci kalju, uzi šta hoćeš. Da baci od tome bombe, samo tu ostane gdje si. Ispred tebe. Pa dođem do uvaka baš. Zadnji tim. Pranje, jesi vidio što je odvalio u dvojicu? Ovaj mu je nalete u trku, brate. Čuti će. Ne možeš ga da idem. Da. Ne idemo da bacim ga nešto. Ništa. Ništa život toga. On pije sok dok mu drugog umire. Mislim da sad znaju gdje si. Ama što pizdo? Ne možeš. A kad? Ali hit, brate, kako ih je sastavio dvojicu, brate, jednog u letu. Ajaj. A kemper je to. Ovi kemper, bog te, do zadnjeg, znači, zadnja sekunda jebote, oni van izlaz. Zadnja sekunda jeb. Znaš koliki mi je longest kill?
Koliko? 557. 763 metra. Ide pičku, mater. Meni 200 metra. Moje na... Znači... Fuck, to je na NA. Tu mi nije ništa. Aha, 56, a, dečko moj. Koliko? 56. To ono što sam skaljao mazni, ono, ne znam za koliko. I to je nešto. No. Ali jebeni, svaki avion vamo ide, svaki avion. Ne zubiš. Opet tu skačemo, jel? Da, brate, stvarno smara taj avion. Pilot, puš kurac, pilot. Ja bi najradije izašao, ušao bi sad tri, bok te, nove i do kurca. Što viš kak ide avion, jel? Svaku rundu vamo ide. Ništa, ajmo vidjeti kako će ići ovo. Ajmo vidjeti kako će ići ova runda. Šta da skačemo tu? A najbolje. 5-2-2. Ajmo. Ja skačem s Franjem, on će možda i podići. Okay. Ajde, Johnny. Ja ću ovaj crveni i ovaj ti, ovu dobro, i ovu, dobro, dobro, tako, dobro, da, dobro. Tako da imamo loot oba dvojica. Pa ja sam u tvojim znači, Johnny petoricu ubio. Svaka ti čast, osvetio sam da pošteno. Ali kako su glupi, samo ne ilaze na onaj jebeni loot, brate. A svi ono dvojice tako gledaju. Ma da, a oni ušli ne znaju gdje su. Znaš šta, on je možda mislio da sam ja sam ono. Krenuo da me dovrši, zato je odmah uletao tamo levo. A realno prvo kad uđeš po smatračnicu proveriš sobicu, ono je to je to. Ali vidli otvore na mene. Idem rekao. A onaj što je primio header. Ali ovo to mislim moraš da vidiš na ovome. Na streamu da vidiš šta je Jovi to radio ove trojice sad. Jo, to mora da vidiš. Odvali sa Gilijem i natrče mu dva lika, jedan ispred drugog. To ću kasnije vidjeti. Znaš vidjeti da je dvojica ovako. Prvo ne da niko vamo. Da treba... Čak i na žute, čak i na žute kod Joce niko nije pao bokt. Aha, to je Joce pa da ja gledam koje ovo. Stvarno treba neke stvari iseći, brate, iz ovih gameova, a? Ma imaš, bok te, onaj prvi game... Ima materijala, brate. Ja, bok te, nokam tu dvojicu jednom i ocu ih opet i bok te bombu samo im šiknem i gotov game, bok te. Realno, to je bio prejeben game. Da, života trči na pol ivade i liga puca i on stane onako random opiti, brate. Zavali mu takvu kjedaru. To sam ja bok te napravio. Zavali mu takvu kjedaru, a da jebi ga tipa nisam vidio, mogu da komentarišu. Znači lik me pucao, ja evo to moj bok te vidio. Lik me doslovno pucao, jebote, ja bok te stanem i riješim. Vozilo. Ja, ovo je vam paste ovakače. A daj, opet ova zona. Ništa, ajmo još žute ludat pa ćemo ići na most. Ajde tamo. Zato još ti šta naš? SR. Wow. Evo ti 2x. Šajem se, ne. A, si mi zajebao. Šajem se, imam tanku. Imaš vektor. Ja nemam port pak. Opa, motorcycle. Ja, bok se namis. Kožio si ga. Bravo, jaco. Na gore tamo moje kuće, ostalo je još 556. Di? U moje kući velikoj. Treba mi 556. 30 komada ostalo, ne mogu. Sajd mi ćemo na one gore kuće. Moj daj. Ej, ajde, ajde. Mi da kaže, ajde, ajde, jedi, ono.
Meni gdje je, gore, dole. Gore. Treba se nešto tu dole. Koristi ništa. Ha? Ne koristi ništa sa nešto tu dole. A što koristiš, brano? Sari, ovu automatsku tanđer. Pa to je sjajno. Ajde, ja ću te prve, ti one druge, ili ćemo obrnuti sve jedno. Isti kurci. Pa da, realno, imaš čiti u prvim je bolje loot, ali navet. Nemam nikakav bolji. Kako su to optužbe? Je to? Ima tamo šta? Ušao sam kroz zatvorena vrata. Gdje porta pokevat? Strašno. Nema nigdje blokte. Ima tu što? Mogu ništa kupit, vada. Jaj, ne možda preskoči u jebenu ogradu, neki spusti malo u pičku, metinu. Da je vidio, bok te, luta ima. Ja mi Kjet. Evo ga, dvit. Kad na vamo bok te baci drop ko što je onaj put bacilo. Da, ja gledam dio, upičko on ispred mene. Evo ti imaš kod mene dva kjet. Backpack? A, ne, nego port number, port. Dobro, okej. Zahvaljujem. Ova. I ovdje ništa. Treba nekom 762. Ne. Treba meni. Pranio li kalju? Eti on. Može. Može, može, može. Popio. Da se nađemo, da se to odmah razdijelimo i to. Pa i ne baš. Okej. Mislim da je bilo dosta. Hvata vaš pokret iz leđa. Iz leđo. Ne, aj stani u tu kuću. Vozilo. Asi. Ide na nas. Ne, ovo na nje. Puno auto ljudi, bok ti je. Žani. Ajde, ajde. Kako ti nas voziš? Prijeti kod meni. Zašto? Zato. Gdje mi kralje? Izginut ćemo. Ne. Ispred nas. Imaš metak? Ti, imam, imam. Ja imam best. Ne dolazimo onda. Koliko se puca ispred? Pa da, odimo tamo možda. Aha. Gdje ispred? Pa tu sam čuo bok te pusnjeve jebote. Pa i ja sam čuo, ja sam mislio to. Ne znam. Rano li se spucu? Jute, šta misliš? Da, admin, ovo gleda na ulicu. To je negdje pišao od smijeha. Bože. Kako godine lete. Bože. Opa. Nako skup išlo? Ne. Ja sam negdje u ovim kućama vidio red otred.
Ja to sam obrisao, da te ne pitaš, ne znaš šta je ništa zove. Pozi na mos. Stani boje pick-up, ja ću. To kamer. Ma pick-up daj, stani, bog te maslo. Gdje? Ma glup, čorac. Ima još jedan tamo. Nema što. Daj! Ne vidim na pola. Ja ću ovaj. Ajde. Pa ne moraš od drvo jebem, mora da. Gledam, dolazi. Jesi se lutan u pensu? A nije lutan, a sad ne leti jedno. Baš mi si ok. Jo, jo, sad kad proletim ovdje. Sudi, bljako se ne treba pozit. A ja ne vjerujem. A ja ne vjerujem. Ja, stvarno, brate. Al ne, al ako smo svi bokte normalni. Jedno ti se sprdaš. Zašto ti moraš biti djeti? Pa šta se sprdam? Baš si tipičan klijo jebote. E, ali on se ne sprda, on je stav ozbiljan. Nisam vidio ju vas. E. Zvala ti nisam vidio ju ozbiljan. Kako ćemo parkirati? Ajče. E, gaži, stani. Stani ju vas, gaži, ne to je kamer. Stvarno nisam vidio ju vas. Ja sam mislim ispred nas. E co? Šta je? Više ne dole kuće. Tam znam da bude dobar loot. A vidite li ovaj most? Ne. Pa što da radim na mostu, vi ćete napravio. Našao sam kompresor. Ne, bolje da je. Možda ovo pomogne. A realno? Bježi, bježi, ne baci bombu u vodu. A bacili smo je. A, neće pomoći. Ništa toga. Bježi, bježi, ide vozilo preko mosta, putaj. Gdje? Pa ti ideš. Jebo. Da, jebo, kad smo. A što ste tu stali? Pa čekaj. Pa, vidi šta je napravio. Bježi, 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 bježi. Ide vozilo stvarno. Ide. Šta? Stali svi za ovim. Gađaju. Ok, ja. Bra. Pa ti ja te pišam, ja da ti me... Pa dobro, no. Pa se... A ne, čutno. A ne, a ba. Niže ga, nemam bombu, nijem. Nem nije. Garaš. Da pazim svoj gdje garaš. A kurac nemoj, sam ćeš upropasti. A kurac ne mogu da daš, imam neko. Ma da, pretizam ti koji kurac moj. Cheater. Te kompenzare pravi. Kurac ne mogu ti podizat, pucat će mi u noge. Ne vidit ćete noge, ovo vidit, ne vidit. Ide, vozilo. Nokan. Vozilo, vozilo, vozilo. Ne, ide, prošli. Uzmi se kompenzator, friend. Pa koji će mi kurac, uzmi ti za kar. Pa imam kompenzator. Pa daš ti. Ne, ja sam da ga ispavim. Trži preko mosta, što je ovo, koji kurac? Opa. E, ne ješ. Kaže, Žan Franjo je gej. Ovo je pička, pička prodana. I on izdajnik, resim. Ja, može neko da me navodi, brate, ja ne vidim ništa, da im se pogovorim. Izdajnik naše džedeske društje. Gore, po bukana ona. Ajmo se mi bolje povući. Pa. Kurac. Podine, podine. Čekaj. Sam skirao, moram sam skirao. Ajde, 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 ba. Kavaran, kavaran. Thank you, my friend. Možda patim smoke da grao, što ne možemo da gledati. A, joj, odi. Nismo ti gledali to. Nismo. Ne. A zba, da. Ali, ne, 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 ne
Ja, pa ja ih rušim. Što ovo je dobio kukova sad? Vozila je na nas. Sad je šeta. Nestali su iz. Zašto sam to radio, brate? Pa nisi trebao ići rošati. Idem da odvratim pažnje, brate, da možda ga digne na kraju. On njega digne jako. Jako lov lik. Pusti mi nekako što nas. Nemoj te pika. Okej. Gađe po nogama. Pogledaj nogice ispod kombija. E, samo čekam sada blizu. Pozdrav ognjene. Idemo. Jole. Jel? Kod joza. Ne, ne, ne. Okej. Proći. Samo se sad, samo se čuži. Evo ga je super. Svoj puše. Nemo te puše. Čekaj. Nam više metu bi tako dao. Ja moram sila. Da, još smo. Evo, ide, ide, ide. Aha, ne. Sprdo vas. Lov. Da, nek spokuš. Još ja nisam. Lov, lov. Ja na spolu. Stopac. Aha, joj. Znaš kog će me plati? Kad ti gled za uka? On se odatak. Imam jako malo metu. Nam ništa metu. Ej, stoji u sred smuka. Pa ne, ne, meni lagano. Pa ne mogu. Aj, ne vidim god smuka. Ja sam sedio u auto, brate, lad. Aj, ovo se boli zna. A nema metu. Realno. Eto. Gdje si? A ti? Ja skačem u vodu, bro. Šim da pucam, bro. Šim da pucam. Jel! Nemam nema ulic. Ma nemam nija jebena ulic. I šta da pojeva? Nek su ovdje. Ajmo sad malo novu, da malo uvijem. Aj, stvar. Ja pita Žan, zašto je on izdajnik? Zato što je napisao je zastara, pa ne ja izdajnik. Zato što ti ja pošaljem poruku, onda bar odgovoriš, pejder. Zastara. Napišeš, ne mogu, igram, mi te zovemo tu, pa eto, znaci pička. Ili baciš sin ili tako našto. Baš. Pozdrav Svetislave. Viš se ne držamo s tobom. Možda da nam plaćiš da bi se družio s tobom, aj ne bi s tobom. A ja se kraj sjedi u auto, to nisam ga ni skušio. Sam mislim da si uzao auto i pobjegao kako mi sad si imao. A trebao sam. Pozdrav Nermine. E, a znate, je otaka tako baci sam stepi smoke. A njegov komp, vidite, nemoj molim te. Ovo će da vrijiš, ne bol te. Ha? Da laguje, kurac, komp vrišti iznutra. Muči se u sebi. Kako lagam smoku? Meni zalaguje u smoku tu jaja. Ne, meni je stvarno. Snimit ću vam jedno. Jaja. A tebi lagam kad je normalna slika. Imam 80-90 FPS-a u proseku. Kad baciš smoku, odmah 40. No. Odmah se propolovi. Ne, morat ću ja počet brat jabuke. Ma da. Već ih špereš. Kako vrijeđa magu. Pa gledaj, moramo početi brati svi jabuke. Ali brate, onda moramo da kupimo više kutije za jabuke. A to da... Znači ti doma, da. Obskrbit ćemo se. Šupi iz doma.
Ovaj plavi tu, ovu crtu ne dirajte, to moje. Nemoj mi to dirat bre, s te strane. To je sve moje. Ajmo! A jebate, to mi krade slot, idem nađi se kad lota. Pa to je moje. Uvi se nadu što prvi iše. Ovdje ja, ovdje vala, da ja malo. Josu, ajmo mi vala. On ima ti. Evo, dođe. Pa nemoj, šta nemoj, ima da te... Ajmo vala, Josu. Onda će ova dva, ti... Daj, moj, ja ti meni ne nemoj. Ja ću ovo slovo L, pa dole, pa tamo i kuka. A gledamo, niko ne pada. Nećeš ti slovo L, brate, ja idem ovo. I onda dolazimo ovdje. Pa dobro, tamo ja ovo oblikam. Imaš hangar i kuću i taj kompound je dosta. Još se šta ćemo, ćemo valo ili... Ali ovdje je dobar. Možeš ti da je dobar. Ej, lijepo, a jebem ti. I to cijeli te četvorici. Petorici. Kurac u kukvetoru. Oha, ovo je prije otvorio, ovo ide. Jen, dva, tri. Jen, dva, tri, četiri, pet, šest. Ode ja bolje compound svoj gore. A kurac, Johnny si je pino taj compound. Idi na moj bok te. A ne, okrenuo sam skroz svoje dol. Ondak. Ondak. Ondak je to i oco. What the fuck? Šta je vada? Ne, ne, ne. Brate. Ajde, kurac, vašu vamo na ove kuće i do kurca. A što nisi okrenuo na onaj moj kupon? Ne, ja ves, jer lud. Ja bi ga to mislio mi upravo, no i ja moram ovo. A de, kad si tu pada, ajmo. Kradeš, kradeš. Kad si tu pada, jučer si prvi put pada, nemoj mi te moj priče. Moj strati padam tu. Kradeš, kradeš. Od kad igram pub. Pa nemoj, nemoj mi tu te priče. Ti si počeo jučer da padaš, brate, na to. Ne. Da, jebem ti zonu, Isusu. Jebem ti Boži kompjuter, jebem ti Isusu, jebem ti sve. Eto moraš malo da smanjiš nerviranje, bo to je samo igra. Ali ne, vidi gdje je zona, s čim da dođem, jebote. Evo, ja ću traktorom. Viš kak' je oci, oci je sve smiješ. Da. E, Jean Peder. Pa da, Jean je kriv za sve. Ne žiš njim. Put to put. Ali... ja ne. Nemam pušu. Ima kombika tamo iza nekada. Jebem ti džamiju Allahovu. Jebem ti kravu, jebem ti štalu. Okej. Okay. Tako treba. Jebem ti kravu u štali. Ej zavite. Sviš kravu dobro. Ja sad vamo jebeno luta kad nema ništa. Nigde. To približi se ovaj tu kući, ja te ubijem. Sam probaj. Sam to radi redovito, približi se. No da, kaj kažem da ušao sam da vidim šta ima, brate. Kao sam da vidim šta ima. Da, ja da sam nešto svega. Dobio si u prs. U prs sam te gađa. Ja ću tebe noge. U prs. Pa nemoj, ja tebe nisam. Koliko si jadan? Vidi ga! A daj, brate. Kurac je zona, kako da dođemo do zone? Pa ti kaže da igramo ozbiljno, pa naćemo auto. Ne možemo igrati ozbiljno kad vidi je zona, di da nađemo auto. Ko kaže da? Pa ima na putu auto dole, ti rekao. Gde piše? Tetuden. Te. Ja ću zapaliti Johnny. Zapalit. Mislim da ćeš te Johnny popušiš. Može. E, ne možeš da ti ne dam ni to. Zašto? Ipak mi ne daš, a? Dobro, dobro. Ma najbolje staru mapu igrati, jebem ti novu. Novog... Allaha ti jebem. Šta? Koji je taj upiču koji? Ne psuj na Bajram bok ti jeb. Jebom te, jebom te. Juuuuj! A brate. Vidi ga! A koji ku... Ti se će exit lobe, ostala glupa mapa. Pa glupa. Ajde stvarno idemo igrati tamo. Ajde čekaj. Čekaj, Johnny. Čekaj, Bog te više i ne, bez mene si se razme. Ja sam glavo, glavo. Ali, moj izašao sam. I reporta sam ti. Laž. Ognjene, nisam mi joj tuberi, mi smo majmuni.
Marmuni. Ognje, ne pozdravi majku. Zapelio me. To. Friendly fire, slovo R. Može. Report. Exitu na lobu. Exitu, ehitu lobu bu. Lobu bu. Fuck! Ne, stara mapa. Znaš ti još koju bombu, John? Meni je ova pukla malo krivo. Ne znam, pogledaj možda. Ne znači. Mislim da ne. Ajde, nek nađu heal kod. Sada ne dođete kao vi dođete rokale, pikove, onako. Ajmo zapravi Saru, viš da na Sara ide ovaj kurac. A kad neće ovaj kurac od pilota da vozi kako treba. Umro sam. Ja kad vozio taj avio nešto kako bi ga strmopizdio po 90 stepeni prema dole. What the fuck you, oca, koji ti kurac? Pa ne znam. Neću ga vodio. Ne. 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 Da. Ne. Ne. No, no. Mene te... Ajde, redi, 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 Jovoco, potato, kump, redi. Jovoco. Jovoco. Jovoco, ne, ne, da. Čadaj. Redi. Mršu pizu. Zajemo s Kevšom colo. Uvijek na solo. Ovo je. Ajde, si ušlo solo? Za malo. E, vidio sam sebe, dok sam, kad sam htio da invitam Jovoca, vidio sam Jarca i Juliju sa Black. To su najveći pedri, da. Ovaj drži kutnje, ovaj bere. Što je ovo što je? Vozi po tona. Što ja sam? Zdiviš me da je jedan pade sa mjestama dole. Znači imaju imaju berača, imaju ovog što nosi kutije. Hvala im još hladnjačar i izvoznik i to je to. Ne moviš. Kako se rekao, ne moviš. Ne moviš, a molim. Onda sam dođe pijena posao. Prije smo plete se. Zapali. Zapali. Dobro došle moje jabuke. Franje, nemoj tako vriještati, uprošite škere. I onda uleće, i onda uleće ne toni u sobu. I kaže, došla samo da pozdravi Stipića. Onda uleće u vošnjak jebote i kaže, pozdravi samo Stipića. I onda dođe, medved sam da pozdravi žena. A šarim se. Očekao sam na gatku likovi. Ja, neću. Šajem se, neću. Koliko ide li? Stop. Super. 50. Zami 150 likova skočite. Da, si bilo 102 lika. Ozmijem. Da, poslikao sam. Osađu gdje su? A, tu su. Tri. Gdje mi je četvrti? Ne mi je četvrti. Jedan je u ruinsu. Pametan čovjek sam u ruinsu, vrati me. Franjo, ovaj ti sletio na terasu. Franjo. Udri ga pesnicom u glavu. Vidiš što uze neki pajser da te roku. Beži žanke, zbeži žanke, cuk ti bu pobegel. Trčim ni sarabu. Beži žoni. Beži žoni. Čekaj, našao sam Tommy Gunn, nek si iti dole.
kuraca. Ali s Arabu trčim. Ja ne mogu izaći od vatre. Pazi, imaju dvojice još. Da ćemo ti stijepit noći i reće vidio sam u nogu box. Ti čuo ovaj, stavlja izjavu na jednu reklamu. Aaaa! Uplaši me jebote. Nevino. Ako kopra koda nevino. Da? Pa zoro, onda živite na farmi. Koji kurec. To znamo za šfraj srao, bro. Pa bog ne. Franjo, kako si ti govno, čovjek? Pa rekao sam ti begaj. Oće sa mnom neko na gajatku ima likova, ja skočem s njim, on pobegne. Rekao sam begaj. Gori se, Johna. Begaj. Begaj. A daj, bog te. E, okej, okay, umro sam, umro sam. 90 u pičku. Kako jadno. Koliko si jadan? Koliko žanovski. Žan je kokot. Žan je gej. Ajde, idite iz rašite, oh, mrzim da čekam opet pol sata jeb. Ajde, ga se lop. Ne. Moment. A onda će oni morat... Baklja! To nije baklja, brate, to je smoke. Je, baklja. Ja, zašto nema opcija, brate, vidi naš se pištolj. Samo da ubaci da može da ga staviš sam sebi na čelo i da opali. Nema to. A, bacit će ti ga, pazi da ne baci. Kako ti to skin za revolver, što je to? Daj prebaci u prvo lice. Znači Stipić D.O. tako. Što najveće poreš registra u firmu u Švajcarskoj, ne plaće porez. Ha. Ček paze. Lik iz vremena ne ide. Ena ga trči po poljani, pazi sad ovo. E? What the fuck, ja vidim zid. Ma da, pogodit ćeš ga na tu razdrav. Oću, ja, ako ga pogodiš na tu razdrav, brate, ja ti kupim skin, nek' pogodiš. Nema šanse, pa gdje si ga hitao? Oću 100%, vidit ćeš, 100% će ga ubiti. Znači, imaš od mene skin koji hoćeš ako ga ubiješ te razdrav. One stojire. Jaknu. Može, dobit ćeš jaknu. Okay. Nema teoretske šanse. A oču bre! Ma sve da imaš 8 mita, imaš 8 mita. Oču vidiš. A pa kurac, da vidio. Trpi za njim pičko, onda približi se. Pa ne, ovamo će do kamera doći, samo da se popne neki high point. Na traktor. Dobar dan. Mrš! Evo ga pička. Pizda ja, narode! Izda ja! Izda ja, Jedi ja! Zašto? Najveći izda u istoriji Jedi ja. Zašto? Zato kad ja pišem poruku, pa, ne gledaš poruku, dobro. Pa, third game-a sam bio. Jebote. Gdje si bio? Ma, third game. Ja i ti. Mogu si posle game-a. Pa, zaboravim. Isi puno pomogao ste piću ovu game. Jesam. Jesam održao kvartu za jabu. Jesam održao ove dnesa. Ali ima i dalje dobre refleje. Eh? I dobar monitor. I monitor. Koliko ih je pobija? Imamo vidio nogu sam. Ne znam. Ajde, ne, ne, dosta. E, hoću napraviti malu pauzu pa ćemo kasnije. Zašto? Ja ne mogu jebote, nemam para. Ti uvek nemaš para. A ti si žan uvek majmuna.
20 za glave na vrh planine po cijelu. Nisam. A, samo šlajfuješ po planini. Da. Aj probaj da se zaletiš dačem kogu god možda ide. Čekaj pa čekaj, sačekaj, bog kud ideš. Ide. Zaleti je kogu god možda. Jesi pederčina. Jesi pederčina. Koliko ide? 20. 120. 140. 140. Šta si rekao, gdje ideš? User left your channel. Gore. Ja, šta je rekao ovaj idiotiš? Kodan? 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 Ledeno. Mega lik trči. What the fuck, Jovice? Dok je žangla bi. Neće te uvojiti dok je tebi uvijek. Pojača. Ajmo! Ajde, pa to!
Pojačaj, pojačaj jabuke u debitu. Kad se sjetim da će vrijeme doći, što sad mogu da sutra ne moći. Onda, brate, kažem samom sebi, samo rotaj da žalio ne bi. Onda, brate, kažem samom sebi, samo rotaj da žalio ne bi. Pojačaj, pojačaj, i žene i priče, niko nije mislio jednom ostarice. Pojačaj, pojačaj, i žene i piće, niko nije mislio jednom ostarice. Pojačaj, jabuki, gajbi. Voda, jer ti žao bosan soga broda. Sjetiš se prijedla i sane, niko zna zašto je desne strane. Joco, čekaj Joco, čekaj, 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 čekaj. Joco se slugirao, otišao kod tata. Da, ova. Joco, bi te primio tata preko vezino odeljenje, ležiš tamo slugiran. Ne. Zato što nemaš para. Okej, ne to, čekaj, imam pjesmu. Samo grand ovo nešto. Znam. Oni su ludi. O, kurac! Stane! Joco! Ajmo jednu staru dobru pjesmu za sve vozače, sve šofere, za transport, šoferska je tuga pregledaj. Persa je tuga pregolema, aj šofer vozi, a pomoćnik drijema. Šofer vozi, a pomoćnik drijema, aj u kabini šljivovice nema. Kako znaš, za šofera da me daš. Zato majko, kako znaš, za šofera da me daš. Je, alo. Ajmo na eksperimental da se gađamo jabukama u lobiju. Atramski, da. Ne, nema. Joco, te gađu. Joco! Tipić vozija Jean-Dema.
Evo, hoćemo da igramo. Koji ste vi talibani? Aj pričaj tako, vriješti nešto. Šta si rekao? Juka fali, bili bi komplet. A čuj, evo ga, evo ga gore. Ko čuva krvaču? Ko čuva krvaču? Čuva ga ko ne ima, brate. Ne znam, brate, nije da je dva puta palio mikrofon u životu, a na BD, na BD-u je već jedno 7 mjeseci, 7-8 mjeseci. Ko nije palio mikrofona? Ima, ima, nego neće, ovaj, stidi se da upali mikrofon. Zašto? Ne znam, brate. Joco! Šta je? Kore je! Psiha da rekne. Kako se smeje, jebate. Lucija čuva krmaču. Šta? Lucija radi praši. Kako ti vreći si igra? Lucija je krmaču. Jedno mora ustajte od kompa, mi igramo nešto. Ne. Ne, nego pobegla krmača, mora se vraća kući. Oče, to se sve da. Koga se ja? Jovića, aj prvaca na kalata. Daj, joj. Kale, kale! E, Johnny? A? Ko
Koga? Ah, brate. Jeste se odmorili, brate? Evo onda. Ne, ne, baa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 
Please select your channel. Ljudi, se strema pauza, koji je minut, brate, malo da ovi odmore dušu, to nisu normalni. User joined your channel. Ne, kiko vas. A? Nek vas banuje, ja ću vas odbanovat za 3 sekunde, ja ću njega banovat. Dakle, okej, ajmo sad naš igrat, ajmo naš igrat. Ah, ja sam se ismeo, nije no. Dobro. Ne. Krađe para, prijatelj. Kažem, sve će nas tri banati. Tri banati. Joć, kakav je to slika na Steam? Što je dobro? Predo. Tomas Traktor. Nije to traktor. Znam. Ja, to naj vozić, bret. Da. Znaš kako se to kod nas zove? Kako? Vlakić. To mi se prijatelji. To mi taj prijatelji. To mi zove broj. Crtić. Ti odigrao? Pa ja ono. Da, da. Bano je nas je. Kika je nas je. Peder. Pedero je. Inači je Lucijan. Sad je bolja avatar. Smo prije štare da sinać, preksinać, kaj to bilo? Ma, na Steam avatar. A ne vidim, brate, nije se promijenilo još. Ja imam ovo. What the fuck, Tomas si stavio jebat. Tako je vratarno upaci. Od realno, bog te. Pališ se na crtić, ajde, redaj Jedi Tom, joc. Pa nije, šta je na tom avatar, brate, ja na ovom sekundu? Pogledaj malo bolje. Pa, ne, naravno ješ kad ima gili. Aha, to je spora da se ne vidio to što je gili. Pa da. Giliša. Čička varka, i oca redi. Evo sad ima otak. Aj redi. Aj redi, pa, redi, redi. Gde si Wolfe? R-Wolf. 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 Oni su neki policajt bio. Aha? Oni su neki policaj bio na ovome. Wolf? Wolfe, jesi ti igrao na Balkanici? Ja mislim da vam bio na... E, reba ti, ako si tu, odgovorim ono. E sad ja avatar ekstra. Jo, co? Molim? Jesi aktivan na face? Jesam. Da te nađem, vi. Ah, tu si. Nije tu. Da te. A je, tu je. Vratio se. Vidao sam to. Ko se vratio? Jeeeeee. A? Vol. Pa je napisao nešto, brad? Nije, ali tu je. Okej, zbagao bi se nešto. I mene isto, ne mogu ništa da, da pomeram. Uvidim zemlju. Da, ne mogu se nje pomerat. Hoćemo extra lobby ili ćemo sačekat? Pa me nije ni sliku pokazao. Aj, probam da sačekao minut, brad.
Ajde. U meni ništa nije. Ne, možda sad izađe sve gdje smo se u lobby, pa onda bude 30 ljudi u lobby, onda uzmem čikanice. Ajde. U 100%. 200. Nemoš jebat, pa Joci još nije očitalo. Pa nije jeste. Meni nije. Očitalo mi. A ništa, ajmo onda exit u lobby. Ajde. Meni neće. Ajmo Alt F4. Neće. Meni oči. Ja sam meni neće escape. F4, okay, ajmo sad ozbiljno, ajmo po chicken. Aj. Okej. Idem da piš. Ajde, ajde. Ne žori nigde. Tresi ga dobro. Hm, popeš uke. Okay. Pazi da se ne popiš, kiš. Realno, ba ti kojaš pere ruke, popiš aj. Posledice ovog. Jete, kojom ti rukom brišeš dup? Zavisi. Pa kao zavisi, brate, aj probaj da se setiš. Pa, desno. Ja mislim, to ne papira. Koliko sam te zajebo. Pa dobro, kad nema papira, nešto se snađe. Ва, узмо чоканица, ва, кукуруза упича. Ради, што мишеш о мом сад аватару, кој ми е сад нови? Јебота, аватар, кој е аватар, ди аватар? На Steam. А, гледам, а не видим. Патък фрка. Како те намрзи да тражиш те глупаве слики? I da... A to imaš već u kompu, brate. Dobar dan. Da, dobar dan. Jeste opra ruke, jel? Ne. Ako ste obrali jabuke. To sam ja sve usput. Pomazi Dančija po kosi. Marš. To sam sve ja usput napravio. Prijedi Dančiju, prdni koliko god možeš. Pomazi Dančija, popiši. Ne. To će mali, brate. To će mali kolenom da ga pomazi, brate. Svokica! Kad skoči na njega, vrate ga. Svoki! Čuješ? Ja pitan Toma šta je bilo, kaže ovaj mu skočio na jaje. Ali kad je? Teo da ga preskoči pa malo... Svoki! Prekubacija. Kako je rekao da? Svoki! Svoki! Ja, kako je danas, vrate, ja letam kuću neku. Ne mogu da potrepim vrata kako se smijem. Malo, čuješ malo, brate, kao majmun se oglašava, neko. Ali original, brate, ja nisam iz kojeg bolje popio. Gdje je ono, što spavate, ne? Da. Spava, ono. Već ko će tam Gergo? Če mi Gergo? Ko šta ovaj ide? Gengur pol. Ja, vi kako leti avion, bit će i baš dosta tamo. Gdje da skačem? Da skačem u ove kuće. Ja ću probat ovdje ako... Ne bude nikog. Ako bude, okrećem vamo prema žlutom, koji put? Moj. Prema tebi. Ako tu pa... Ja sam meti za nešto. No, onda idem u... A neće, pa leko bih iskočilo. Neće, neće puno na tu sranu. Sad ovo je još severni shooting range. A i ovo što ode na Gergu poletit će na kontejnjer. Viš kak' sam prdnje, koji bol? Pogled ovo, koliko je manje. Mi smo sami ostali. Još jedna znam. Dva tima u aviona. Nije, pa mi i još trojica. Pa to. Podsjeta što ne može ovaj miris i preći. Miris i uks. Je li ih vidi neko di su? I od su budu sretan. Da, idu preko. A ne, to je komarac, bro. Ne, ma nema nikog preko. A? Brate, nema ni preko. Ajmo preko onda. Kaže i ostaj komarac. Koji kurac, nema nikog preko. Ko ti da? Muba. Ja sam se zajebao. Imam pick-upa, dobro. Ne, dač imam. Ide ko sa mnom preko. Brate, ja prelećem preko. Evo ću vam ovdje. Ladno, nema nikog ovdje. Ajmo tamo. Ne vijako. Uravamo ovdje. Imate pick-upa tamo i ovdje. Ode do jale. Dve. Ajde, Joc. Povezi me, povezi me. Ajde.
Budi mi prijatelj. A di je Piko? Sašti pina, di je? Žuti pin. Ovo, kratko škaraca. Gdje je zona? E, kurac mi gdje je zona. Aj se. A dobro, ne moš sve jebi. A ništa, je bar na brzinu ovo da luta. Evo, na koji će mi kurac piš taj. Jo, sve ću vamo ići lutat. Može. Žut pin je ovdje. Žut. Rubeni. Nego tiks. SKS ta djirača. Uzme dač. Aaaa sve. Uzme dač. Pa znamo gdje... Aha, tu je pika. Ja vidiš? Vidim, vidim. Drvo ga je zaklagalo. Ja, gdje ste vi? Onda će ove hangare da obrstimo ovdje. Ostavite mi nešto. Jednu kućicu. Maš one dvojke tamo. I to što kaže. Pa imaš pun kurac kontejnera, bok te. Jednak mi oca ne uleti unutra i kaže, ajde. Ne vidim šta je. Ne sviraj, bok te. Ja, sviraj, javno. Malo ga ima pišala tamo. Kurš, da. What the fuck, što je ovo? Vidio ovo jut. Ma slačak me pregledi. To nije ajde, dobro. Ima tu za sve bok te luta, rasporedite se. Cijeli gaj vopod, ja sam sebi pinao ovdje sve. Opa. Realno, ne da ima luta sve, nego nećemo stići više od pola da luta. A dobro, ali samo loot koliko stigne. To više nalog na to. Aha, to je kar. Ne možeš pas dole jebat. A možeš sve kad doći. Are. Ja sam mislio van da je šotka. Pravi ga. A? Imam telet mini, možeš, ušti mini. Imam. Tanjirač. Imam mini. Ja sam naš tanjirač. Onda ništa. Kalje. Gar. Imaš scope? Imam. Okej. 4 puta. Čekaj, nas ću staviti 6. A? 6 sam ti stavio na kuru. Onda okej, hvala. Još jedan SKS kod meni. Možeš sam metke, možeš pokupiti. Još jedan kalaš, to da... Sve po 90 metaka je ovo. Aj, te došliš po taj kalaš, trakom 4 puta. 8 x-i, aha. Oj, bok te. Trakom 4. Guri krava, guri štala. U, kalje sam našao. Johnny, jel mi možeš metaka poništa? Ma to, imam... Skoro 400 komada. U, vertikal, imam kontra vertikal, punjit ću. Treba sam glava 2 i... Meni treba backpack 2 i treba mi i vesta 2. Treba sve 3. Da budem s tom. Backpack 2 i treba mi sam vesta 2. Još jedan kar, šalim se. Dvaj sekundi. A jebi ga, krenut ćemo sa ultima.
Tamo još ovdje stignem preko kuće ulta dvojke dok kurce se kreću. Još jedna tenjirača, najviše me. Aaaa, ladno bret. Za dvije uzmi tenjirače. Ma nisam na pokupu na tenjirače. Imamo dače, imamo tu, znaš koliko vozila ima? Ja sam vidio negde bagi. Imam 450 metaka 556. Samo 125, ali imam kalj. Izvadit nekom dušu ako ne iće. A kurac, trebamo mi doći do mosta, znaš koliko nama treba do mosta. Da me bude obrnuto. Misliš da nama neko izvadi dušu, a? Pa da. Neće, mi smo dobri. Eh sad, Franjeta. Možeš li doći po kara? Ajoj, gdje sam ja? Gdje si ti? Ajoj, preko puta si ti. A ti si plavi, ne, podi si meni preko puta. Zeleni sam. Aj, ček, pokušat ću. Ajde, hoćemo krenut lagano. Još jedan kar, još mjesto. Primors. Pa idemo tamo kroz Primorsk. Nakon 4 puta da mu ponesem ili ne. Ne baš. Ajde, uzmem vektore tamo. Stiži me podać. Ja odmah krećem tamo kod... Vamo da negdje dođemo tu, ajde, žut. Imam te deblem kao nešto. Ne. Toho. Ne to. Držani, kreć. A? Ideš krenut. Pa idem ako me neko poveze, bre. Ja nemam odzor. Ajmo kroz glatku tamo u stvari proći. Ne mogu da verujem da nisam našao, bre. Dvojku, ništa. Idem sam još ovu zelenu obute. Aj, ok. Johnny, aj mi daš 8x-om, ti nije pravo. A šta ti meni daš? Imam 4, a da, ali se da, dorajte. Drži. Sam 6-2. Čuj, ali imam šta, koliko hoćeš, bret? No, bilo koliko imam, eto, dovoljno. A kurac ne mogu pogubiti. Evo. Šta ovo stalo? Idem, 4x sam baci, viška. No nije viška, imam ništa nije viška. Ajde, ajmo krenuti ovdje su, kreći. Kreći se vi. Imam jedan pen, jedan energy, dva prsta medkit. Extended viška i 3x viška. Treba mi neki grip za SKS. I čikaj. Znaj mi to radit. Može malo pomoći. Lako. Pa saček. Pa znam, pa. No gajko, nije ne ljudi. Čemu tu spavljati? Nadiš nekog helmet dvojko već. Okej. Šta je sad? Treba extended igra. Aaaa, ne imam.
First aid, vam kontra, ja, meni više ne stane. Ništa mi ne stane. Ni meni, bok. A punio sam torbu 3, sve ima. Ja ne vjerujem. Pazim. Krešalo mi je. Ništa, joj, sad jeste se pali u rupu ili? Ne znam, žurimo previše. Zostavite nas. Bojice. Dobro, zabio se, ajde. Ništa se zabio. Svima krešalo. Meni je sad isto krešalo. Meni je. Ja bih ničeo nekako se pomira. Kako je ova igra jebeno retardirana. Jako se bojim. Evo, da sam ponovo. Pa da. Ne želim umreti. Koji su ovo bugovi, bokta? Ne. Sam bar proletio u zvonu. Prvenuli smo se. Dobro, okay. Je samo izađi ne. Van, bokte. Ne, ne ubijem. Udari sam. Koji si ti igralja sam? Bokte, ti si baš šilcur, ono. Isto sam ja ti samo je krenuo odjedno. Ja ne mogu da... ući u jebenu igru opet. Kako mrzimo okay. Kad kreša jebot. Gdje se jedić? Napoljan. Čekaj, sad će ja dojde te digni. A jebeš mi narod kako... To mu ide u stranu. Gdje što je ovo počinio? Fak ne, nisam. Ono... Are targira. Nekaj... Možete na bati drop. Joj, neće. Nekaj se ovo stavu po drugu da će ovo. Jevoj, sad mi je upravljaš kao zločin mi se vidi, bog. Sad moram sad jebeni kom da mi se to ne vidi. Jebeš li narod, bog. Koja igra me ne voli, bog. Sam je ošao. Ček, ja sam tebe ovaj... Ja te imaš kjela. Ja. Skađi, od... A morat ću li sad kom nakon ove ruke. Stavit ću počinke. Ovidim. Prvrni, to sam počinke. Baš ću u zonu boliti kur. A to što nema ništa? Ide ostaje zna. Na mene voli se ide. A mi smo. E jebem ti Isusom u grafiku da ti jebem Boži grafiku. Sve mi se zborene. Pa ja jebem na nevjera. Ide se ostaje nekada ako se vidi u zonu. Što mi se ona crta vidi jebena? Koja je crta? S igricama i to sve kužiš. Probaj staviš prvo window pa da ga vratim. Pa jesam bog te neće. Ajmo završiti ovaj game. Idem. Ali možeš tako igrat? Sam, a? Mogu igrat, ajde. Ja sam moram ću sad se komu. Moramo na most ići jebi ga. Ja, ja to na cestu ići ima vozno. A ja jebeno ne vjerujem kako mene voli ovaj pubk. Ja mislim da je oci gore ipak. On baca bombe svojim igračima. Ima Dacia, super. Sada ćemo prvu barikadu ili šta? A što točiš? Mislim ja pitam, ja botiću na onom brdu iza možda. Ima li ikona možda? Da. Sada barikada na mostu. Tu su na barikadi, aaa! Aj, ja, gdje je barikada? Ja jebeno, ne mogu da verujem. Lažiš. Stane, gdje stane? Lažiš da si tu uradi. Daj, ne mogu da jebeno da verujem. Kako smo uspjeli ovo? Koliko imam healtha, ne vidim ništa, bog. Imaš. Imaš da. Imaš. Znaš koliko ti fali, znači do... Bandaže ili... Jebem, ti matere. A nije kurac, jebeno.
Ne, ne možeš da smaš. Probao, ali ta bi to. Evo roke. Ma da, ma da. Ovaj ma veni promaš. Ko tato, ko tato. Ja još ga promaši, vrete, na 2 metra ga promaši. Ma sve ne ovo, da ću lik parkurati dobro. Ne, ne znam što smisliš. A, brate, imam 400 metaka i savršen loot, brate, znao. Jebo nešto. Ideš pa nama, joj. Pa, ide se. Daj mi to radi, idu. Ali nemaš ne znamo stresu, to je brzirio, malo buđu. Jocu, zašto si preko ideš? Zašto imam bolje pozicije? A, jel te pucao ko kad si išao preko? Ja si preko. A kurac, moram ja preko. Franjo, još jedno brdo iza tebe. Da? To. Ne, ne, ne to, sad je ispred tebe. Ovo. Eto. To ti je najjače brdo za pogled na most. Tu smo ja i ovdje kad smo igrali duo, brate, tepali su tog brda. Al dobro je i ovo tu vidiš brdo prvo. Al tamo imaš više kavere. To je tako to. Da, ali jebi ga. Oni će srčiti na nas. Ovoj game kakav je, je. Nije meni upravljačka, ta ploča jebena. Samo se upali kad mi kreša puk svaki put se ona upali i ne možeš maknut. Ajde vidi mi. To ti je zato što igraš na windu. Amo. E, to se džabe na pucavanje. Mogu gume probušiti. A kurac da me strašio bu... Evo idu služba. Stao ti na brdu tamo. Zar sereš ja? Znaš kako ste njega sad smorio? Ladno, jesi čučno bar ono kao? Da, čučno je i ovaj preko njega. Viš kako se je smorio. Ovo upravljaš kao ploče, mali jebem joj mater. Kako si se smorio? Mater, Isusu! Ja tu se sagnem samo. Koliko jake smo. Daj, brate, jebote, zašto mi se ovo dešao? A na alta bi to neće. Neće ništa. Onda probaš samo na najvendu da spustiš igru pa da pođeš. Stavio sam full screen, jebote. Jel sad radi? Radi, ali kurac je graf. Nisam navikao na to igrat. Da tu sam bužio. Ja ne moram vidjeti replayu. No, ne prilabezno. Jesi sve gledao, Johnny? Da, nije Johnny. Nisam ja, ali ja sam gledao... Od Franje, Franje je tamo u tom trenutku malo pogledao na tebe. Baš se do jaja vidjelo kako te skočio. Aoj, čekaj iza brda i to ti je to, sad napucavanje standard. Usporeno su na full screen, bok te. A kad vratiš na Windows? Aj, jebik. Nego, viš da ste, evo. Tamo. Al to je zona. Zona je oca.
kurac ću ga pogodit. Ono ga više tudi je. Motor na vas. Kuda? Ovo je na motoru, je dobro. Uvijek više. What the fuck? No, dobri su ove likove. A to su im oni koji su nam tamo stali gore. Moram restartat kom, ček, idem pokušati še nam on. Jebe me ovo, bok te, ne mogu uopće ovako igrat. A možda možda onda izađeš iz igre i da vidiš ponovo. A napravio sam to stalno radim, nikad nije. Nikad neće. Ajde, settings uđi, jebeni. Daj, brate, zašto je ta upravljačka ploča se vidi, bog te. Edo, jedan sekund. User in your channel timed out. Kako ste vas dvojice uspjeli da prođete, znači, ko je ono je? Ne znam. Ja nisam. Pa njih dvojice sede na prednjem sedištu, ja na zadnjem. I skinu mene, brate, njih dvojice. Lađi. Ali ovaj kako me fulo na ono metar, bog. Ne možeš mi to raditi. Ali brate, da smo mi uspjeli da zauzmemo most. 400 metaka DP i 4x. Bilo bi svašta. Pucao bi dok mu se ne otopi tebe.
User joined your channel. Vrati, ja se šime. To mi se samo desi kad mi se ono... Crash pug i tad se samo to desi. A nikad mi se to nije prije dešao. Treba se zamrzne ta bug da... Traka i dugo se ne može maknuti jer vjet. Da očekuješ od najubagovanije igre koja postoji na ovim prostorima. Glupo živa bug. Ču mene na ovim prostorima. Na celom svijetu. Planeti u piču. Molo se. Cijelo sunčevom sistemu. Ra, i šire. Ti trebaš 7 puta play stisnu da ti uđe u jebenu igru. Vidio, error neki uvijek izbaci. A brate, kad su oni retardi, umjesto da usavrše ono što imaju, oni sam dodaju novo i još. Samo bug za bugove rade, to. Samo dodaju nove stvari da bi bili što popularniji. Nove bugove. E pa to, a ono sve zbagano do zla boga. Pa to je sjajno. Opet mi krešao. Zjebaš? Ja neću više danas igrat dosta. Ma neću sad živcirat na ovu igru bog te. Vidio, ušuću igru bog te. Ne, neko ima prse u ovom, jebo im ja, mater tamo si ovo. Sipiš si kako oko. Neko mi je hakao, ne znam šta se dešava. Miša je kriv za sve. Bacaš ti jabuku u kom. Možda ti je kako. Ne znam zašto ne mogu ući do kurca. Džabe ne mogu ući. Bacio mi stalno neki error. Te kad ulaziš moram da više... Da, čekajem pa. Napravim da ti verificiramo ovaj local disk, šta je? Evo boj. Neću mi taj što. Evo ušto. Jebem ti lebac, napada me muva, nisam ja govno beži u pičku mrtu. Ne, ja ću razbiti se to, ja ću najbolji razbiti to. Popit mi kreša sve čepo kako će biti u meni kreša. I možda neki update jebate. Pa još mi je jeca bi prvi jedna kreša. Stvarno? Realno. A vratno će biti update neki. Krešalo mi je već, ma neca će cira broj danas. Ajde ga. Kako je tako brzo doletao? Ješ isto pitan. Ima čit za letenje. Pa to je pretpok. Ima jabuke u padova. Jabuke. Pa teže. Pa. Tako je tako. Ojde, padni. Do, ušim ubiti. Ti trebaš biti onaj frizić. Pada. Vidio. Neka. Nikas neka. Odigra nešto normalno što nije ubagovano. Što će igrat? Cirat naš koliko se naživciram na toj jebenoj igre bro. A vidim. To jest vidi se. Da nas proklo, bog te mozo. Koga pucaš, bog?
Nema ga više. Ali kod mene negdje lik. Ne mogu da provadim gdje kad je smrtni VSS. On ti tamo iza kod one male sjebije. Jedan. Tamo ti trči na desno. Gdje ne? Prava desna strana. Gole crkva je to. Ajde. Ne godim. Tu trkva je neko. Odakle, odakle? U kući je unutra. Još neko. Gora je crkva. A, desnič. Ajde. Neko vidim gdje su. Šaljta? Hm? Hajde ti u Steam. U Steam us. Library vidi ovaj desni klik na ovaj pup. Da, vidim, znam to. Ovo zadnje te radi. To se ja i meni radilo ovdje. Gdje to? Čaš igra. Ušta. Ajde to. Ne mogu jebeno da veram. Šta ti ide?